Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Milan, dobrodošli u 4. po redu Old School podcast. Nemam nešto specijalnu najavu za današnjeg gosta. What? Svetska zvezda u kalisteniksu, motivacija i uzor mnogim mladima koji kreću ovim sportom da se bave, a i također vežbačima koji su iz fitness sveta. Iz razloga što ima neverovatna sportska postignuća i neverovatnu fiziku. Sa nama je danas svima poznati Dejan Stipić. Stipke. Dobrodošao Stipke. Na lepim rečima. Kako si, brate? Što dobro, evo. Jel ti se sviđa ovaj naš skromni studio? Odlično. Želio bih prvo da ti se zahvalim što si odvojio vreme. Nemamo svaki dan priliku da pričamo sa zvezdama kao što si ti, brate. Imaš. A dobro, ja tebe znam nešto više godina. Hteo bih za početak da predstavimo ljudima malo nešto o tvojoj sportskoj karijeri, kako zapravo počinje sa sportom i sa treninzima i sa svim tim jedan šampion kao što si ti. Druže, znači, meni je počelo bukvalno drugačije od drugih, mislim koji su počeli kao street workout i tako, jer imam i prošlost u, da kažem, bodyweight trening. Da, ti si krenuo sa gimnastikom, tako? Da, još od 6. godine. 6. godine. I to se još i gleda kao kasno za gimnastiku. Da, to bi trebalo inače 4. 5. godine, da kreneš. Ali, ne znam, čekali su kontant da roditelji da još malo kao odrastem i kad je kao pravo vreme da ja uđem u to, jer svi su bili, da kažemo tako, u sportu, ujak mi je bio trener, bili su drugovi sa trenerom gimnastike. Zato čekali izgleda. Ja sad povezujem, brate, ti si iz, ajde kažem, šampionske porodice, uvijek ti je šampion gimnastike, ali tako, bavio se? Ne, nije, ali bio je trener. Trenirao je isto... Ali da, iz tog polja gimnastike. Ali u sportu je uvek bio. Da. Uvek mi je porodica bila na neki način u tome, ne pretredno nešto kao profesionalno, ali bili su o tome znali. Izgleda su mene uvijek htjeli gimnastiku. Da. Znaš. Podržavali su ti roditelji svi okolo, tako? Pa, bukvalno nije bilo druge opcije. Da. Uvijek bit ćeš kao sportista i to je to. I tako da čim sam već krenuo po kući da radim kolutove, stoji na rukama, zvijezdu, tako krenuo da hvatam šipku, bukvalno u dvorištu, rekli, brate, to je to. Idemo ne na takmičenje, već idemo kao u salu, znaš. Obično se krene sa tipa školicama sporta nekim, šta znam roditelji. To i krene uvijek tako kao igra, znaš. Da. I sećam se prvog dana na gimnastici, znaš, mi otišli tamo gore u klub i ja video nekog iz obdaništa tamo, nekog druga. Znaš, vidio, on je tamo, kao, sad ću i ja, zbog njega. Znaš, kao imam društvo, to je sve, uz igru treniraš. Znaš, kao igrica neke radiš, a u stvari radiš neki burpee ili, znaš, sprint ili tako, kroz igru neku kao ti treniraš. I uglavnom, ja sam zbog druga tog nekog krenuo, da treniram i onda posle mjesec dana ja već u drugoj grupi bio, u naprednoj. Tu su treći treneri? Da, njega išao već i na kraju više posle pola godine nema tih drugova, nego ja već skoro na takmičenja da idem. I tako, posle već godinu dana sam ja bio na takmičenju. Tu su već i treneri i svi ostali prepoznali potencijal u tebi, je li tako? Jako lako prepoznaš potencijal, pogotovo kod malih. A kad smo kod gimnastike, da li je tu bitno, na primjer, da li je bitna konstitucija telesna, da si niži i kraće poluge, šta ja znam? Mislim, pošto si ti nešto nižeg rasta, pa možda si imao predispozicije sigurno za taj sport. Sigurno pomoglo, ako pogledaš olimpijadu, nemaš ti nešto visokih takmičara. Ja znam za jednog Mađara koji je jako dobar na konju. Mislim da je svetski šampion i olimpijski šampion, on je visok. Ali opet nije to nešto... Ali retko si. Ali to je retko, nemaš ti... To meni je dobro palo, znaš. Ali opet i talenat i sve to, jer vidiš već na prvom treningu ko će šta da bude. Da, moraš. Koliko je ozbiljan neko.
uopšte ili trče, pričaju, igraju, znaš, ono, ili vidiš, ono, ko sluša, ko ozbiljan, koga možeš nešto da naučiš. Da li ja mogu tebe da naučim ili ne? Znaš. Dobro, moraš se roditi s nekim darom, sa nekom, ajde da kažem, malo boljom motorikom, na primjer, da bi imao neke predispozicije za nešto veće, tako? Naravno. Kom si klubu trenirao? Partizan, tu u Subotici. I ono, kao klinac pionir osvajao sve život. Od prvog takmičenja već uzmem medalju i sam nastavio da treniram. Nisam ne razmišljao toliko, opet mi je to tako davno bilo, više od 20 godina. Tako da taj početak mi malo mutan, znaš, znam prvo takmičenje u Novom Sadu što je bilo, znači prvi osnovne. Možda čak i malo i pre ili tako, prvi osnovne, znači 2000. Da, uglavnom te ljudi pitaju ono, koliko se baviš bodyweight treningom, ti si... Preko 20 godina. Ti si u calisthenicsu nešto kraće, ali... Ali to je calisthenics, bukvalno. Pa da, samo što mislim, ja tada nisam znao za to ime ili šta je bodyweight training, šta je cali, šta je uopšte kao trening. Da. Nego kad se to počelo kasnije zvati tako, šta je... Kad je krenuo kao street workout i kreneš te kao calisthenics, kao šta je to i ono skontaš, kad ja to radim već 12 godina. Što kaže naš prethodni gost, mi to nismo uopšte zvali calisthenics s početka, nego ono idemo da radimo zgibove, sklekove u park, šta ja znam. Pa da. To nam je bio neki trening i to se kasnije malo i popularizovalo i ono pojavilo se u svetu. Zbog interneta. Pa da. Ali to je uvek bio glavni trening i u vojsci. Osnovna je gimnastika, znači mi smo uvek radili ruske zgiboje, sklekovi, čučnjevi. Mi smo uvek to radili, uvek. Osnova. Ponekad kao kazne, a ponekad kao deo treninga snage. Pa to kad pogledaš imaš i u osnovnim školama, u sklopu fizičkog vaspitanja. Radili zgiboje. Calisthenics je dobro neki osnovni delovi calisthenicsa, ali to je to. U vojsci što kažeš, u ne znam nija kakvim drugim pripremama ljudi, tu je svuda calisthenics. Kaži mi, ti si rekao da si koliko, 12 godina trenirao gimnastiku, da? Da. Šta je tebi to u tom nekom periodu, pretpostavljam da je to neki pubertet bio ili šta već, kad si ti prestao da treniraš? Ja prestao treniram tipa 2011, tako nešto. Znači ono 18 godina otprilike, ali tih posljednjih par godina, možda godinu dana. Sve mi to tako mutno jer već kako je prošlo vremena i sve. Ali tih posljednjih možda godinu dana ili dve, onako lošije mi išlo. Nisam imao ni motivaciju. Jeste su stigle neke povrede? Milion povreda. Tako, od 2009. sam tipa imao tako nesrećan niz bukvalno povreda. To kako sam pao na glavu na takmičenju, sa 3 metra promašio kako se zove, strunjače i pao na beton na glavu. To je mislim bio početak. Ti uvek imaš neke povrede. Znaš, tipa pokido ramena, polomiš nešto. Ali pazi, u gimnastici baš tako, ko što si rekao za gimnastiku je ajde da kažem, bitno da se krene što ranije, ako želimo nešto da uspemo u svemu tome, a deca u tom uzrastu imaju nešto mobilnije, zglobove i... Bolje meni, fleksibilnost, mobilnost je meni bilo nerealno. Nerealno, ramena i sve baš... Hoću da kažem, klinci u tom uzrastu nisu toliko podložni povredama. Ne. Nego te kasnije već. I lakše formirati nekog, tetive i sve su malo plastičnije i možeš da ih guraš u nekim granicama. Dok je sad već ako ti nikad nisi mogao špargu da uradiš ili neku mobilnost ramena, bit će malo teže. Duže će trebati vremena. Ali meni, jer sam mogao kao klinac, ja mogu za 2 dana opet špargu da uradim. Jeste da ću boleti, neće biti, ali mogu da uradim. Da, baš zato što si u tom periodu trenirao gimnastiku i tijelo si formirao, što ti kažeš. Pa da, ali kao što ti, čim sam bio tako malo stariji, kada mi smo imali jako loše isprave, tamo u klubu, matore, pa krenu tako povrede, malo ne paziš nešto, ti možeš na gimnastici baš jako brzo da se povrediš.
Tako meni je to krenulo, tipa do 2008-2009. Mislim da je bilo 9. Toga sam pao na glavu i onda, brate, nema. Ti odmah stvoriš tu fobiju, znaš. Da, trauma. Mene niko nije mogao da natjera da uradim opet dupli na vratilu. Nema teorije, da mi daš par, ja neću uraditi. Strunjače, evo jama, onako na suđera, a i 2 trenera, bit ćemo tu, a i neko da me drži, nema teorije. Znači to je takva fobija koju dan danas kontam imam. Tako da ti ako hoćeš da budeš gimnastičar i pogotovo na nekom tako velikom nivou, ti ako imaš fobiju, to je tebi kraj karijera. Tako od onda to krenuo da se bojim i... Dobro, to je sad neka psihička stvar. Pa da, to niko nije mogao da mi... Znaš, to sam ja možda trebao kod nekog doktora da idem i kao zajedno uz priču i tako nešto. Ko to radi ovdje? Pogotovo na nekom takvom nivou. Tako da... Tebi je to uticalo sve kad se s računa spoji da prestaneš da se baviš? Nije to odmah bilo. Znači to je 2009. ja prestao da treniram 2011. Znači ja sam imao 2 godine gde kao treniram. Ti si se lomio što se kada? Lomim, posle te povrede teo sebe da povredim, samo da ne treniram. Jer već izgubim motivaciju, dolazim na trening jer moram, jer mi je već navika. Znači treniraš 2 puta na dan. Koliko si imao tad godina? 16, 17, do 18 godine. Znači teenager. Da. Znaš, ne ideš na žurke, ne ideš nigde, treniraš 2 puta na dan, vikendom ideš na takmičenje, već mi je bilo ono kao, zašto ovo radim, znaš, ne gledam taj sport na televiziji, ne znam jednog takmičara. A pazi, to su ti neke godine već bile, znaš, pubertetske, pa i to, kontam da je buntovan si, šta znam. Pa da, se ti smeta, ništa se ne radi i tako dalje. Ali opet išao na trening, daj, već ne mogu takmičenja i ne ide mi, boli me ovo i milion takvih stvari. Teo sam sebe već da povredim, samo da ne idem na takmičenje, znaš. Da ne moram da dođem na trening, da imam nedelju dana off. Jer to je meni bilo puno nedelju dana da ne idem na trening, znaš. Pa pazi, sad ja mogu da zaključim iz ovoga svega da si ti u suštini posle svih tih trauma, fobija, šta ja znam, povreda i toga, da si ti nastavio s treninzima samo što si modifikovao malo trening na neki bezbedniji, jel' tako? Mislim... Pa da. Počeo si da radiš u parkovima. Ne, znači nije baš tako bio taj timeline. Znači, šta si dešao? Dok sam ja krenuo te povrede da imam, i onda je bio jedan period da već mi je trener prišao i rekao ili ćeš odustati, znači nema više takmičenja i to je to, ili ćeš umreti bukvalno na šipcu. Jer već sam krenuo sebe da povređujem, brate, ako si već toliko lud, da ti je toliko dosta da ćeš sebe povrediti, prema što ćeš kao priznati da je gotovo, to je već, mora neko da dođe kao, to, znaš, meni treba izgleda neko da mi kaže kao, to je to, jer ja nisam teo. I čim je neko kao, gotovo je, meni to kao, Da, znaš, onda ne moram da dolazim redom na treninge, ne moram ništa da radim. Tako da, tu neku odgovornost. Mislim da sam i dolazio i dalje na treninge, ali tipa, znaš, trening počinje u 8, ja dođem u 8:20. Da. Jedan dan dođem, jedan dan ne. I onda kako jedan dan dođem i na kraju bukvalno nisam dolazio više, krenuo da pijem, krenuo žurke, devojke, pa 12 godina, teenager. U tih 12 godina nijednom nisam bio na žurci, nisam popio pivo, nisam bio, znaš, zovu te napolje, ja igram u fudbal, ne mogu. Imam školu, imam još jedan trening. Znači, budem prepodne na treningu, odeš u školu i onda još jedan trening uveče. Kao, aj na fudbal, ne mogu. Ajde ovo, ne mogu, znaš. Čuo sam neku priču sada, rećeš mi da li to istina ili nije, pošto smo, jel tako, iz istog kraja. Da li je to bilo još kad si trenirao gimnastiku ili kasnije da nisi otišao na slavlje svoje mature zbog toga što si išao na trening? Ili ima to istine? Da, ali to je već srednja škola. Srednja škola, pa da. Da. To je znači posle gimnastike bilo? Da, to je jedno godinu te. Kako to pratimo, šta? Da mi je bitnije.
bilo mi bitnije. Znači taj period i sve, znači moram da uradim trening i to je to. Znači to je nakon, pa ja kad sam prestao gimnastiku, znači to je bilo kao kraj, ja sam uzeo 1 godinu dana da uživam, da idem na žurke, da idem naš tako. I onda sam krenuo opet da treniram i kad sam krenuo opet da treniram to 2012. to je to bilo. Znači, sve mi je bitnije. A šta ti je onda bio cilj? Ti si krenuo opet da treniraš, za šta si spremao? Kako da bude najbolji. Ali čekaj, u kom sportu, batalio si? Ne, u street workoutu baš. Aha, znači ti si tada već čuo za sve to i... Da, bilo je na Eurosportu, takmičenje. 2012. si čuo za to, to je krenuo da se spremaš, jel tako? Da. A 2013. si se pojavio već na svetskom kupu i osvojio trofej. U godinu dana. Hrpu gvožđa ovo. A čekaj, ti si prešao sa gimnastike i ti si u suštini imao jako ozbiljan nivo već u startu. A opet počeo od nule, na neki način. Dobro, imao sam muscle memory, memoriju i to, ali bukvalno od nule. Znači ja nisam mogu ruski zgib da uradim, zgibovi mi bili onakvi, znaš. Da, samo što se to brzo vrati. I izgled ceo mi bio, kako sam izgledao, kao teenager i sve, nerealno. Znači ja mogu na karikama 9-10 ruskih, sa 9 godina. Da. Znaš, tako da bio sam prejak. Tako, ali ti godinu dana alkohol uništi. Alkohol i netreniranje i loša hrana, to tako. Baš me bilo uništilo. I onda kad sam krenuo opet da treniram, to ide. Znaš, džabe ja nisam puno znao ishrani, opet jeo to što sam stigao, ni nemaš ni para, ni opcije neke. Naravno. Da jedeš, bog znaš tamo što ti roditelji kao spreme i, znaš. Trenirao si onako, što se kaže, divlje i bio si... Imao sam neki plan. Eto, znao kako da napravim strukturu nekog treninga. Znaš, nije bog zna kako savršeno bilo, ali sam znao koliko mi otprilike treba za odmor i znaš kako da napravim plan, ali... Koliko je to bitno sad kad već pričaš o planu? Klinici koji kreću, da li je bitno da imaju neki plan već ili mogu da idu da rade sve živo? Šta bi ti rekao? Mislim na početku, najbitnije je da kreneš i da treniraš kako god i onda vremenom naučiš. Hvala Bogu pa imamo internet. Da. Radi jako lako naći neki program. To je jako lako naći neki program. Znaš, ili kupiš, ako imaš para, kupiš neki program. Ili na internetu imaš koliko besplatnih programa ili na YouTube da neko priča o treningu. Tako, znaš, to je jako lako, najbitnije je krenuti. Da, slažem se. Jako ne kreneš. Mislim, na kraju krajeva nismo ni mi ništa znali o svemu tome, dobro ti si rekao da si imao neko znanje. Imao sam neku strukturu, znaš, jer opet na gimnastici imaš ponedjeljak radiš ovo, utorak radiš ovo, znaš, i onda kao, svaki dan nešto drugačije i mogu to, znaš, nekako da prebacim. Preneo si u suštini, to jest. Da, oko hrane nisam pojma ništa, bukvalno jeo hleb, sandvič. Kako je išla ta procedura što se tiče tog svetskog kupa? Da li si ti morao da prođeš neke kvalifikacije, kako je išlo to vreme ili šta već? Znači, to je još bilo dosta i novo. Znači, već smo imali jedno takmičenje pred tog, dva. Bilo je 2011. svetsko u Latviji, pa je bilo 2012. svetsko u Latviji. Ja mislim da sam vidio reprizu tipa 2011. na Eurosport. I to sam vidio i bukvalno se sećam, gledam TV. To je verovatno bio posljednji put da gledam TV. I pogledao takmičenje koje jebo, ja mogu ovo uradim. Da. Šta je, znaš, radio sam puno teže stvari na gimnastici, znaš. I taman onda bili otvorili park u Dudovoj šumi, baš taj period to leto, 2012. I slučajno sa Milanom drugom reletom. Aj krenemo da treniramo. Tad se oformila jedna grupa bar manje? Nije odmah, to je odmah kao sled. Na početku smo bili on i ja, prazan park. Dudovoj niko letom. Da. Nikog nije bilo i onda polako, kako je street workout postao poznati, ja malo krenuo da postavljam na internet. Tako viš, sljedeće leto,
bilo nas je 20 na treningu. Muškarac. Još sam ja poredimo devojke koja sam trenirao jednom 10. I onda bi išao pun par pio odjednom. I onda smo odlučili da napravimo tu grupu kao bar manijaci, trenirali bili, napravili takmičenje, prvo stiglo kao takmičenje ovdje 2013. I to je tako krenulo. To je bilo posle svjetskog kupa ili? Pre. To je bilo pre. To je bilo leto, tipa i jun, a kup je bio, finale je bilo u decembru. Ali pre toga, mi smo bili u Banja Luci na takmičenju, da sam ja upoznao Pavla Đurđevića, ako se njega sećaš, Kajtaza tamo upoznao i onda su kao bile priče, počinje svetski kup, što će imat kao stage-ove, znači ono svugde, tipa, bilo je New York, ne znam, Madrid, ne znam, bilo je jedno 9 kao velikih takmičenja i ti ako pobediš tamo, budeš top 3, dobiješ priliku da odeš u finale u Moskvi. Ja gledao to kao znaš, mogao bi. I bio sam raspitivao i dobio poziv. Jer sam na tom takmičenju u Banja Luci bio uzeo sve medalje, znaš, i bio drugi u freestyle. I rekao je, dobio poziv i od onda, od tog leta, rekao, moram to da uradim. To nije ni bilo ništa sem freestyle? Ne. To nije. Znači, tu si se uglavnom oprobao i tu si uspeo najviše. Na tom velikom nivou je bilo kao freestyle i to je to. Na takmičenju, ovo što je bilo u Banja Luci, ali manje takmičenja, to je bila repeticija i freestyle. Ja sam uvijek takmičio ovo, znaš, tako da sve discipline. Znači nije kao da što neki rade samo skibove i onda dobiješ medalju kao ja sam šampion, pravda. Meni je uvijek bio cilj da budem celokupno sve da radim svugde da uzmem medalju, znaš. I tako, kada su vidjeli rezultate i dobio poziv, rekao ajde, sad ću to da treniram za takmičenje. I mislim da je to bio period kad smo se mi prvi put upoznali, ne? Nije. Pa, ne znam koje je to godine. Ili možda kasnije. Kasnije malo. Posle te godine. Da. I ništa. Otišao na takmičenje. To je bilo u Zagrebu. Bilo u centru Zagreba, baš ono fino, lepo organizovano i... To su ti bile neke kvalifikacije? Pa da, top 3 ide u finale. Znači sa svakog tog stage-a, top 3 ide u finale. A bilo nas puno takmičara. I to ono i bilo na Eurosportu i baš ono ozbiljno takmičenje. Čovječe, kad pogledaš što je tek tada se pojavilo, a mnogo takmičara je bilo. Jako puno. Po svakom takmičenju. Da. Čak i ono u Subotici što si ti organizao svojom ekipom 2013. godine, sjeća se masa. Da, bilo je ljudi. Masa bilo. Bilo je ljudi. I tako da naš, eto, otišao na takmičenje, bio top 3, sam bio drugo mjesto bio do tad, otišao u finale i tamo bio treći. Svaka čast. Od onda mi sam sve promijenilo. Pazi, to je neka ključna godina bila za generalno ovaj sport kod nas, zato što ja mislim da je to mnogo uticalo da se počne širiti i razvijati ovaj sport u Srbiji i na Balkanu generalno. Ti si osvojio 3. mjesto na svetskom kupu i od tuda je počelo masovno. Prvi na Balkanu koji tu radi, ušao u top 3. Masovno su klinci počeli da treniraju, tebi su počeli i društvene mreže polako da rastu i tako dalje. Da, čak tamo imao jedino Facebook i to je to. Instagram sam možda tek napravio bio. A jest. U suštini onda, ko što je nama bio Hannibal s početka, razumeš, tako su počeli te klinci da gledaju i ono je kao ću ja da tako radim. Da. Šta se dešavalo posle toga? Kako si se, gde si se pojavljivao dalje? Od onda, od tog takmičenja, krenuli tako da me zovu na King of the Bar, krenuli da me zovu tako da sudim neke takmičenja, da se takmičim još više i to bi putovao bio, znaš. Nakon toga, sljedeće takmičenje što mi je bilo, to je King of the Bar. A i to nisam ni trebao da se takmičim uopšte. Čekaj, to Pariz ili? Ne, to je Nemačka. Nemačka. Kjell. To mi je bilo drugo kao takmičenje koje su mene zvali, to naš, bio top 3 ovdje. Da.
jedini koji je kao, ajde kažem, opstao bio ili dalje bio popularan nakon tog takmičenja. I mene bili zvali. I zvali me, ja mislim da su mene zvali kao gosta i da radim kao promociju tamo za neku kompaniju. Znači, ako se ne varam, Frank Medrano, Jay, mi radili kao bukvalno promociju za neku suplementaciju, nešto, oni mi platili bili put. Mi smo radili ceo dan show. Bukvalno kada radiš cijelo takmičenje 5 puta na dan. I to radili, znači uništeni 4 dana i na kraju 4. dana je takmičenje bilo. I meni, Denis Ratano, koji je bio tad glavni u Nemačkoj za takmičenja, kaže on, ja ćeš da se takmičiš? Prošle. Ja pokidam, znači ruke, tetive me bole, znači Frank Medrano, ja svi ovim, znači ovako ležimo tamo njenom dobro. Ja rekao, ajde, uradit ću tako, ne mogu ništa, i bio drugi. Da. Tako mrtav, umoran, bio drugi. To sve govori. Da, brate, znao sam kako da strukturu takmičenja, uradim šta treba da uradim da bi pobedio ona i da sam bio sveš, ne bi bio prvi, ali opet uspeo nekako drugo mjesto da uradim. Ali ja kažem, i od onda je tako, mene uvijek zvali na ta takmičenja, da idem, ponekad platili, ponekad ne, razumiješ. Tu je krenulo te godine i tvoja neka ekspanzija i što se tiče izgleda to postizao neverovatne rezultate, transformacije koje si ucivao i sve to. A rekao si da nisi toliko znao ni o ishrani, ni o svemu tome. U tom periodu ne. Taj period nikako, znači znao otprilike šta da jedem, ali dalje imao previše cheat mealova ili ja previše možda ili tako, opet imao si mlađi pa možeš i trenirao jako, ali nisam previše. Kada si počeo malo onako da se okrećeš na tu stranu? Ishrane tipa 2016. Tako nešto. Tako. Znam, jer baš u tom periodu sam pre toga otišao u Dubai da radim i tamo znam jeo koja budala i dobio nekih 10 kila. To smo mi krenuli opet nakon toga da treniramo. Ja sam tamo bio iz Dubaja velik. Mi smo se skontali, setio sam 2015. godine to bilo, kada sam ja došao na jedan tvoj trening. Da. Tad smo u suštini radili, tad smo probali da uradimo jedan Vadim Olenik, njegov jedan trening. Da. Druže, set izdržljivosti nerealno. Da. Baš nakon toga sam ja otišao u Dubai, znači to je bilo tu neka leto, 2015. Ja sam ja otišao u Dubai da radim i onda sam posle godinu dana vratio tu. Kako si došao do tog Dubaja? Mene interesuje i dosta gledalaca. Kako doći do tog nekog nivoa da... Znaš šta, ja upoznao likove iz Dubaja na takmičenju, na svetskom, 2014. u Moskvi. Upoznao ih tamo i čuo kroz neku priču, ako oni bili pored mene iz Dubaja, ta neka dva lika i pričali kako traže trenera nekog za kao street workout. Ja baš onako čuo i kao... Tu sam. Da, mogu bi ja, jer uvek, znači, ja sećam... Privlačite taj posao. 2012. Znači, kad sam krenuo da treniram, sam naišao, jer ja nisam išao na žurke ni ništa. Da. I u ponoć, šta da radim, gledao Novu godinu u Dubaju. Znaš, vatrom neki, to rekao, ja moram jednog dana da odem u Dubaj, da to vidim, znaš. I čim sam to čuo, da oni traže nekog trenera, druže. Čuo si priliku, bukvalno. Rekao, kao mogu ja, i oni kao, aj dobro, kao stvarno htjela bi, jer što da ne. I prošlo nekih pola godine, ili 4 mjeseca, tako nešto, i oni meni pošalju poruku kao, hoćeš u Dubaj? Na mjesecu dana. Rekao, može. Platili mi kartu, otišao tamo i bio mjesecu dana radio kao neki show tamo.
u tržnom centru. Učio decu, kogod je hteo da dođe, da nauči zgib ili bilo šta, ja bi joj pomogao, znaš. Tako da to radio, on se vratio i onda opet dobio priliku od njih. Oni mi ponudili neki posao tamo da radim kod njih u teretani. Neki naredni. Pa da, otišao tamo i skontao da je preloše. Jer su mi ponudili jako malo para. A ja nisam znao što to treba, ta suma. Da li mi je dovoljna ili mi nije dovoljna za život, otko znaš. Da. Pa si onda probao, stek na kraju. Otišao kad sam skontao koliko je to stvari para, rekao ne mogu za ove pare da radim, nego morate mi povećati. Jer su tražili neke nerealne proti. Ti kao personalni trener znaš ako radiš u nekoj teretani koji procenat treba da dobiješ, koji daješ kao u teretani. Jasno. Koliko je inače? Koji procenat treba da daš teretani? Pa to u suštini nekih 20-30% da daješ njima. Da dajem teretani. Pa da. Šta misliš koliko su oni tražili od mene da ja dam njima? Pa šta ja znam, 50 plus. 80. Da. 80. 80% ako napravim manje od lupam 4000 evra, ako napravim manje od 4000 evra za taj mesec, ne dajem ništa. To jest ne, dajem sve. Nekad tako nerealno. Ako napravim više, znači nešto nerealno. Ja ovako čitam ugovor i ne mogu da verujem. Ja kako greška neka. Stani, jesi ti to pokušao da ostvariš tamo? Kad si to ponudili, ti si otišao i si probao to da uradiš ili si otišao? Ne, to prvi mesec bio. Ja nisam ni potpisao još ugovor. Ako me doveli tamo i kao treba da potpišeš ugovor, ja hoću, dajte mi. I ovako čitam i ne mogu da verujem. I ja prišao njima i inače tamo je bio i Vitali, kako se sjećaš njega. Vitalija, isto legenda u Ukrajini. On je Ukrajinac. Da, on i ja smo bili. Gumenji, ne? Tako nešto, VG. On i ja smo otišli tamo kao prvi u street workoutu koji će otići u Dubai da rade tamo kao naš, sad je svi idu tamo. Ali tad niko nije bio i on mi kao, ti vidiš kao koliko para treba da damo. I kao, ne, to nije tačno. 80% nama, 20% njima, znaš. To što je trebalo tako. Da, i on kao, ne. Ja otišao do gazde, rekao mu kao, by the way, naš, voliko, on kao, ne, to je naš. Rekao, ne, hvala. I onda me molili jednu nedelju dana, kao, aj dođi, naš, aj, kao meeting neki, ne, rekao će mi dati više para, ne. Šta ostaneš bukvalno? Pali. I onda nakon toga opet dobio za naše da radim tamo, radio godinu dana i to vidio da ne idem nigde. Razumeš? I rekao, palim ja kući, znaš, ne treba mi to. I ovo smo se mi upoznali, jer kad sam došao nazad ovde, moja grupa se već odavno raspala bila, sam bio trenirao uglavnom, znaš. I rekao, s kim ću ja sad da treniram tu, znaš. Tamo, prvi dan kad sam došao u park, ti bio tamo. Da, se. I Albi. Albi je doveo, jer znam njega od pre. Krenuli bukvalno treniramo i napravili grupicu za treniranje i tako krenuli. I od tada se nije ništa više pokretalo što se tiče tih poslova u Dubaju i svega toga, tako? Nego si odlazio ono? Par godina ništa nije bilo. Nisam imao neku želju, da kažem, da radim tamo. Ali i onda 2018. godine krenuo opet da idem tamo. Ali odem naš, zbog sebe, tipa da snimim content za YouTube, za Instagram i tako, trebao sam imati neke poslovne prilike tamo koje naravno ponekad propadnu, ali ja se uvijek vraćam. Tad si bio na dobrom uzlaznom putu što se kaže, što se svega toga tiče i koristio si priliku, tako? Pa da. Što je prilika sam ja mislio da je dobra, na kraju ispala loša ili ako prilika mi da odem u Dubai, otiću. Tako mi je bilo i za New York. Imam priliku da odem za New York na takmičenje, ajde. Bilo gde mislim da je dobra prilika, odem. Sad da li će biti loša ili dobra, kad stignem tamo i šta će biti na kraju, to ne mogu da znam, otišao, pokušao. Nisam imao menadžera, nisam imao nikoga da mi kaže, traži ovoliko para.
To je bilo, znači, posle srednje škole, je tako? Da, završiš školu. Godine. Ti si u tom periodu nisi ništa drugo radio sem što si trenirao i eto. Radio, znači nakon ovog sam dobio posao u teretani koji si ti radio pre. Dobio tamo, radio tipa pola godine, a to je mala plata. Da. Razumeš, nisi ni ujavljen. Slična priča kao Zubajev samo. Da, bukvalno sam ležao tamo na benču i čekao neki drug da dođe ili tako nekome da pomognem. Dobiješ platu, što je odlično bilo, zato ja inače ne bi imao par. Treći na svetu, nemam par, nemam platu, nemam ništa. Ja sam na ovom takmičenju dobio neke male pare, tipa možda 300 evra, 500 evra sam dobio za to takmičenje. Pa si svetski kup sramota, realno. Ali znaš, to je bio taj neki početak. Znaš, ja mislim da sad ne dobijaju ništa. Stvar? Da. To je još više otišlo. To je bilo ono... Pik neki. Da. Tih par godina. I onda je ono dole da ide. Ja mislim da ne dele par, neko nek mi ispravio. Ti si otišao na to takmičenje preko nekih sponzora ili šta već? Ne. Ili su ti oni to... Oni su bili plaćali put. Tako je. Da. Plate ti hotel, put, vizu ti plate, koje ponekad nismo dobili pare za to. Povrat, jer smo mi kao trebali dužno, ja našla ni brate, na kraju. Hotel, hrana, obilazak grada, te stvari, to su oni bili plaćali. Danas ako hoćeš da odeš na svetsko takmičenje, ti sve plaćaš. Oni ništa ne pokrivaju. Dobro, da, to je bilo s te strane korektno tada. Da, znači odlično. Inače kako bi ja otišao na takmičenje? Nikako nisam imao para, ništa. Bukvalno ništa. Ja sam na svetsko otišao bez para. Možda su mi roditelji bili dali neki četparac i nešto, znaš ono. Ali nije bilo para, dobio tih 500 evra, ako ne i manje. I to me izdržalo dok nisam dobio posao u teretani. I onda sam imao malu platu i onda mogu dodatnu hranu da kupim, tako. Uglavnom, dovoljno za tadašnje godine, tako živio si sa roditelji, tako da. Pa da. Tako da, i onda kad su krenula takmičenja i da ponekad dobiješ neke pare ili te plate za ovo, da dođeš na takmičenje ili suđenje, dobiješ pare neke, onda preživiš nekako. Znaš, ja dobio to u Dubaju, pa sam opet imao par od toga. I onda, kad sam se vratio, bio tu, kad sam mi upoznali, rekao što ne bi ja krenuo programe da radim. Znaš, ja sam bio jedini tad koji je radio programe. Tu si već imao neku popularnost, taj da kažemo, već tada. Već od pre su mene ljudi pitali za treninge i onda ja odgovaram, nisam pisao nikome treninga, znaš. Daješ savjeti. Dajem savjeti i tako, onda kad su ljudi krenuli da traže, da li bi mi napisao program, znaš. Kako može, 20 evra. Što da ne, 30 evra, znaš. I tako krenemo da pravimo ozbiljnije PDF-ove i to je sve, lagano sve bilo bolje i bolje. Znaš, i programi naravno bili bolji kako ja naučim. Da, tad se sećam kad smo i mi trenirali pa si pravio neke, tipa ono što je bilo, neke kružne treninge onako, znaš po sličicama, ko je to pravio beže? Ja bi pravio. Da. Jer ja nemam pojma, ja ne znam na kompjuteru da pravim sad znam neki PDF da ima i to jer imam ceo tim u Nemačkoj pa su mi oni pomogli, ali nisam imao pojma da napravim PDF, tako da to mi ja bi bio uradio. Znam, ali uvijek si imao neke ljude koji su dobri u svemu tamo i pomagali su. Gle, ako ne znaš sam da uradiš, jer ne možeš ti biti u svemu najbolji. Pa normalno. Ako imaš neka sredstva ili neko da ti pomogne, što je ne bi dao njemu to da uradi, to je to. Pa da. Znači ja imam svoj, tako da danas tako radim. Znam da napišem program dobar, ne znam da uradim PDF. Uradit ćemo neko drugi. Jasno. Znaš, ja ne mogu sebe da snimam kamerom, imam cijelo tim u Nemačkoj koji me prati pa snimam. Doćemo i do toga, brate. Što se tiče treniranja tada u tom periodu, šta je počelo sve tu da ti se otvara?
na šta su te dalje zvali, ti si ostvarivao dalje rezultate i rekao sam na početku, stekao si neku stvarno nerealnu fiziku, izgled tela i sve to što ti dalje donosilo i popularnosti i sve ostalo. Kako sam ja bolje izgledao, naravno, tako da je više i zovu, jer opet više automatski reklama i više programa više lajkova, više ovo, komentari, YouTube klipovi, više ljudi pričaju o tebi, tako da uvek te zovu na takmičenje, tako je najpopularniji, ne? Kako nisi popularan, tebe neće nikad zvati. Nego jedina dobra, ne jedina dobra stvar, ali glavna. Ja čim sam pobedio na takmičenju nešto, vratio sam se bacio u promovisanje toga. To ti je bila neka oslušna daska i to si lepo iskoristio. I ja sam uvijek mnogi, evo, dan danas pobede na takmičenju, budu top 3, budu top 5, budu prvi. I stavih. Nema ih. Greš. Ko je bio sa mnom? Ko je bio prvi na tom takmičenju, na ovom? Da, popularno i ne znam. Ko je bio drugi? Znamo za treći. Ko je bio četvrti? Ili na svetskom nekom drugom. Ko je bio prvi, drugi, treći? Nemaš pojma. Znaš, to je igračka i danas što mnogi rade. Budu prvi, ja ne znam ko je bio na svetskom prošlom prvi, ili drugi, ili treći, ili peti. Bukvalno, to se nekako zatrpalo, ne znam, ja ću da ti kažem. Jer ne promoviš, znaš, ne ulažu možda u sebe ili... Ja sam uvek promovisao sebe, na koji god način, znaš, da li je to samo slike na internetu ili promovisao bio. Pazi, taj neki period kad smo zajedno trenirali, nije to nešto bilo dugo, šta ja znam, godinu, dve. Ti si kroz te godinu, dve, stalno su ti se pojavljivaju neke nove ideje šta da uradiš. Te daje slike, te daje snimke ovakve, te da napredimo programe. Uvijek smo na kraju kupili kameru, pa smo uvijek idejima, slike, ja i Dragan, i svi smo imali. Zbog toga i naš gura oko ja i ovo, naš. Trebali smo YouTube da krenemo, tad, ali... dobro sad. Ne možeš sve da se setiš u pravom momentu. Da. Šta si dalje radio po pitanju treninga? Kako misliš? Pa ne, mislim, znamo da si se kasnije malo prebacio na vežbe sa dodatnim opterećenjem i tako dalje. Koliko je to godina kasnije? Pa dobro, koliko. Ali tipa, Kelly, to bodyweight, ja sam već od 2014. krenuo da dodajem kilaže neke. Na zgibovima, propadanjima i čučnjevi tu i tamo. Znaš, sam ja 2014. krenuo weighted da radim. I to je uvijek bilo on and off. Znaš, zimi dok sam u teretani ili dok ne možemo napolje, dodaš malo kilaže. Ne tegove ovdje kad nisam puno ili tako neke sprave radio, ali smo radili weighted Kelly. I to je uvijek tako on and off bilo. Leti smo uglavnom čist bodyweight radili, znaš. I dok smo nas dvoje trenirali, pobio se kako sam naš trening izgledali. Da. Znači, da kažemo grudi i to kad smo radili push treninga, neko ti legne na leđa. Pa da, to su zgibove. Baš i nismo radili weighted jer nismo imali tegove, to tek se kasnije pojavila neka ploča nešto. Da, jedan tek se pojavio 20 kilo. Komšo neki daje. Da, komšija da. I to je jedini tek koji smo koristili, onda kad dođe zima, kad odemo unutar, jer ja ne volim napolje da treniram, pogotovo zimi. Ne mogu da se zagrejem i ništa. To je onda možemo da okačimo neki kilaži, to budeš naravno i veći. Imamo neka pitanja, baš što se tiče te teme. Koja je neka granica dokle treba da dođeš što se tiče body weighta da bi prešao na weightice? Da kažemo, eto ti, te osnovne stvari calisthenicsa, razumiješ, bez onog dizanja iz teretane. Ne, tipa... Da li može tipa neki klinac koji je, ne znam, godinu dana u svemu tome? Zavisi koliko on napreduje. Svaka drugačiji. Neko napreduje ovoliko za godinu dana, neko ovoliko. I zavisi šta je cilj, tako? Naprimjer, trenutni s kim treneram u Novom Sadu, Dejan, on trenira godinu dana, i već napreduje dovoljno da radi weighted. A dok neko trenira 3 godine pa još ne krene. Pa da, zavisi koliko se zavisi od osobe do osobe, znaš kako napreduješ, zavisi od okolnosti, da li imaš priliku da treniraš s tegovima. Mi nismo, na primjer, koliko leti nismo imali prilike da radimo s tegovima, pa
Tad nije to ni nekako ni bilo toliko ni, šta znam, popularno, nije se mnogo znalo. Nije ni ime. Pa da, ono, sad znam, baci mi nešto na leđa, trening lekove, znaš, daj malo težamo. Da, nije, ili gumama, ovo što radimo, ko još ima, ko nosi gume i kupuje zove, ovo što ja trenam, znaš. Rijetko ko. Poslije se donosio neke prstuke, neke pacije. I to, znači, to je sve tako novo i lagano krenulo, što nije nikad nije imalo ime. I sad kao dobilo ime kao street lifting. Da. Šta je, to je posljednjih godinu, dve, ili koliko već, dobilo kao neko ime. Ono što je tam... Nije bilo. Pa da. I ono što je tad nama super bilo isto, to je leto. Ja sam išao na faks i mi smo posle mog faksa uglavnom, to je bilo negde oko 1, 2, 3 poslepodne, išli u park da treniramo, ono leto, najgora vrućinčina, vodu jednu ili dvije flaše imamo dehidrirane, brate, ali nama lepo, mi smo trenirali. Najbolji period, brate, bili shredded, jaki bili, eksplozivni, jedva radili weighted, dobiješ boju tamo na polju. Vitamina D, druže, sad ti. To je bilo kidanje. Jest. Kad sam učeo više ishrani i onda još bolje izgledaš, znao si kako da manipulišeš malo na hranu. Kako ti je došla ta ideja u vezi Gorilla Gang? Kako to došlo? Gorilla Gang je počelo krajem 2017. je to krenulo. I to je počelo tako što su ljudi na internetu počeli da prozivaju ove koje rade kao street workout, da su majmuni. Bukvalno jer skaču s jedne šipke na drugu, izgledaju tanki, mali, imaju 55 do 65 kila, ne rade zagrevanja, ne rade ništa, bukvalno kao majmuni samo skaču, znaš. I rekao šta je ovo, znaš. I rekao, treba nešto, neko ime za nas koji smo veći, jači, koji redovno treniramo da ga... Daj da budemo majmuni, ali mali. Majmuni onda ajde budu gorile, znaš. I tamo je onda i presmi došla Gucci Gang. Da, seća se. Gucci Gang. Znaš kada je to krenulo, je rekao kakav Gucci Gang, Gorilla Gang. Ja krenu a ja sam i pre stavljao emojije gorile. Znaš, 1-2 godine već pre stavljao emoji gorile i on kada je krenuo to Gucci Gang, ja stavio gorile i napisao kakav Gucci Gang, Gorilla Gang. I to odjednom našao Gorilla Gang. Vidio komentare i tako i naravno vidio priliku. I krenuo više naš postujem i na kraju napravili brand. Tu si povezao sa tim i tvoje programe što si... Programe oko gorile, ime, majice, sve živo. Postala je ozbiljna zajednica, sad imamo već bukvalno hashtagove stalno, Gorilla Gang. 100.000 bukvalno ljudi. Tako da pročulo se to u svijetu svuda. Da skrenuli da kradu bukvalno. Ima jedna tu zanimljivost što se tiče tog Gorilla Ganga. Ti si tu kroz cijelu tu priču upoznao neke ljude koji su ti danas u timu. Da. Kako se desilo sve to? I to je slučajno bilo, jer ja sam jednog od njih, Julijana, upoznao par godina pre u Nemačkoj na takmičenju, a on je tad bio samo snimatelj. Naš, nisam obraćao pažnju, čak mi je snimio jedan video mi snimio, ja nisam ni znao ko je, znaš. I onda ja sam otišao tipa 2017. na takmičenju u Nemačku, u Berlin. I on mi poslao poruku kao, kao čujem si tu, aj kao snimimo nešto. Može, tamo, znaš, hoćemo malo slaćamo mrežu i to da radim. Snimio video, ili bukvalno za par dana imao 100.000 pregleda. I kao šta? I on se vratio kući vamo i on mi pisao bio kao ako hoćeš možemo kao da krenemo zajedno YouTube. Rekao, može, znaš, došao u Beograd, bili u Beogradu 2 nedelje i radili YouTube, snimali klipove i onda me pitao kao da li hoćeš i programe da ti radimo. On ima ideju da napravimo kompaniju, da bude to veće i da radimo programe, sve znaš šta, polako, da bude profesionalnije, jer ovo što sam ja radio pre, to je PDF, šaljem ljudima na mail, 1 po 1, bukvalno idem u poštu svaki dan, 5 puta na dan da podignem pare,
da ti neko ne pošalje. Znaš, to je tako, ono, nije bilo baš ono najprofesionalnije. I on je rekao, možemo to da podignemo na neki bolji nivo. I ja rekao, može. I otišao u Nemačku. Decembar, znači to je bilo u septembru, u decembru sam otišao u Nemačku. Imali production nedelju, snimali vežbe. Znači prije nisi ni dobio, ako piše pull-up, to je sve što dobiješ. Pull-up i to je to. I onda je bilo ono da klikneš i dobiješ i video kako da uradiš taj pull-up. Znaš, mi smo sve to radili i usput i snimali i YouTube, znaš. I to je svake godine na većem i većem nivou bilo. I tako se i tim širio. Treba neko ko će da piše, pa još nekog snimatelja, pa još, znaš, to se tako širio. A čovječe, kako se to namestilo sve? Ti si sad upadno njega, on je bio klinac tada. Da, lik je bio klinac, on je imao svoju kompaniju. Ja već godinama radim zajedno. Talentovan klinac. Talentovan, dobar jako lik, Nemac, znači znaš što je. Da. Sve kako treba, isplanirano. I ja volim da planiram, i imam naš viziju u glavi, a i on isto tako i zna kako da to iznese i uradi, znaš. Tako da, eto, znači on je krenuo kao kamerman, ja. Sad ti već završava tu većinu poslova, tako? Pa da, i plus što mi je on i menadžer, znaš, jer ja ne volim da pričam previše i o parama i ako treba da nekim sponsorima da ja pričam ili tako, znaš, bolje da ide preko nekog drugog. Tako da, on mi to vodi. Kasnije ste počeli malo ozbiljnije i na YouTube. Sve živo. Majice, YouTube, Instagram, ceo plan, production, reklame. Milion stvari. Ja ne bi radio s Nikeom da eto nije njega bilo, znaš. Jasno. Znaš, ipak upoznam tako sa drugim ljudima. Dobro, i Nike traži nekog iz street workouta, ali sve to je išlo, naš, razgovori su išli preko njih. Pazi, to nije mala stvar sarađivati s tako nekim velikim svetskim brendovima, tako da... Da. Svaka čast što si dospeo do tog nivoa i svega toga. Treba bi malo da te pitam neka pitanja naših gledalca. Malo da skrenemo sad sa ovog toka našeg. Evo imamo neko pitanje, na primjer, koliko nedeljno treninga radiš i kako doći do najbolje definicije? Koliko ti nedeljno treniraš? Uvijek je bilo 5. 5 puta? Uvijek je bilo 5 puta nedeljno po... Sad mi već traje 3 sata treninga. Zajedno sa istezanjem, zagrevanjem i tako? Pa, zagrevanje mi traje 45 minuta. Znaš, jedan dok uradiš trening i još istezanje traje 3. A dobro pa imam i vremena. Čekaj si to praktiku od početka svoje trenažne karijere? Ne, znaš, znači sat i po 2 su nam uvijek trajali treninzi. Ali kad su krenule povrede? Kad krenu povrede i boli te ovo, pa imaš i ovo dodatno, pre zagrevanja, ovako jačanje, rehabilitacija. I on krenu ovo da te boli, on sam ubacujem nove vežbe pre toga. I više, nek sad vremena je prošlo, sad idemo tek na redovan trening. Dobro je što imam vremena. Da. Da se bavim na teretani, inače... Ti se namestio sad tako da ti je to u suštini glavni posao, to šta? To radimo i to je to, znaš, tako imam sreće oko toga. Živiš od toga? Da, znači 5 puta nedeljno, za definiciju ti je sve ti je hrana. Pa da, momak pita šta bi, kako doći do najbolje definicije? Pa da, to je hrana. Trening možda... Jako jednostavno, samo jak trening, intenzitet velik i da manje jedeš. Da bude... Znači to možemo izračunati koliko jedeš i možeš neki deficit. Najbolje vežbe za velika leđa? Zgibuj. Bukvalno majici. Zgibuj. Horizontalno i vertikalno. Znači Australijan i takvi, su ležećem. I naravno zgibuj, obični. Sad opet, ako radiš samo jednu vrstu zgibova, nećeš imati perfektno leđe. Da, naravno, ja bih samo da se ubacim i tu i pre nego što sam počeo s tom da treniram na samom početku, šta sam ja znao o treningu, ništa živo, bukvalno ako sam tad počeo i da gledam neke snimke na YouTube i sve to, bukvalno sam radio na svakom pull treningu, da kažem, razne varijacije zgibova.
Nisam ja znao šta je aktiviran konkretno, koji mišić leđa, koji šta. Da. I kroz neko vreme, skoro su mi se fino razvila leđa, bukvalno svim poljima. Da. Ja sam uvijek gledao primjer bodybuilder, njihov izgled i perfekciju naš leđa i tako mišića. I vidio njihove treninge kako isto rade. I onda sam uzeo taj koncept bodybuildinga i stavio u calisthenics. Znaš, kako radiš ovo? Da. Ako je hvala Bogu, imamo šipke i različite gripove. I ako mnogi dođu na trening i rade jedan grip, cijela trening, onda zašto nema velike leđa? Rad. Ali razumiješ, nije samo do leđa, već i drugi deo tela. Znaš, jednu vrstu zgibova raditi ili čučnjeva ili bilo čega i da očekuješ neke rezultate. Znaš. Dobro, ali ti si sad rekao da si se držao tih nekih principa bodybuildinga, što znači da je cilj tu neka estetika. Da li isto kada ciljamo estetiku ili naprimjer neke performanse? Nije. Ne? To uvijek različito dođeš, tipa snagu ili drugačiji izgled trening i naravno nećeš raditi široke zgibove, vejte velike dužina, znaš. Šta si ti kroz taj tvoj period calisthenicsa do dan danas, šta juriš? Šta ti je primarni cilj? Da li da budeš kompletan? Kompletan. Ili ti je samo bitno da odradiš dobar izgled, estetiku i to? Sve mi je bitno. Jer opet hoću i dobro da izgledam, hoću da izgledam kao bodybuilder, ako ne i bolje. Ali da imam mogućnosti da i dalje mogu da skočim i da uradim skibove i teške ruske, znaš, milion stvari jedno da mogu da uradim. Dobro, to mi je nekako bitno. Pa pazi što je i draž ovoga sporta, jer mi tu nije baš isto kao bodybuilding, mi tu radimo onako i na funkcionalnosti tijela i sa tim ostalim stvarima. Ko je po tebi, Stipke, ko je po tvom mišljenju najbolja balkanska atleta u repsu? Pozdrav iz Banja Luke. Pozdrav za Banja Luku. Šta bi ti rekao ovako na Balkanu? Da li postoji neka atleta koja može da parira svjetskom vrhu? Sad, da li ćemo da kažemo estetski ili ćemo da kažemo ovako da ovdje je pitao momak u repsu, ponavljanju? Ko je s skibovima ili ukupno? Pa ja ne znam, sad. Mislim. Da li pratiš scenu i sve to? A malo tu i tamo vidim, znaš, ja sam već odavno izašao iz toga, ali naravno pratim malo, znaš, teško ne mogu da izbegnem, znaš, pogotovo tebe. Da li ima tu momaka koji su... Evo, na primjer, ti si na prošlom podcastu, ali na nekima, i pre, tu uvijek bilo pitanje da li imamo, nakon Jovana, kao da li imamo nekog u Srbiji ko bi mogo kao da ode na neko takmičenje da bude među boljima. Ja mislim da ima tu dosta kvaliteta. Ja mislim da nema. Misliš? Svetski nivo. Ne. Ko kaže da ima od takmičara ovih, ko je njih bio van Srbije na takmičenju u repsevingu? Pa dobro, to možda je razlog neki sasvim treći. Kao što si rekao, kroz raniju priču da više se bukvalno ne plaćaju tipa karte, šta ja znam za takmičenje, sve to. Znam, nego mislim kroz oči da vidiš ti da budeš na takmičenju, da imaš iskustvo i da znaš kako to izgleda i koliko su u stvari neki novci jaki, mnogi koji kažu imamo ili mogao bi, nikad nije bio na takmičenju nekom ozbiljnijem. Dobro, mislim da će to tek sad da se pokaže i da vidimo ko će tu moći da parira. Naravno. Sad tek dolazi malo, ajde kažem, drugi pik. Da, jer nismo ni imali neka velika takmičenja ovdje i tako da mi ne možeš. I da gledaš, evo, koje sam ja takmičenje bio, nisam vidio ništa, Ništa specijalno. Jaki momci. Stvarno, ima jakih, ima dobrih i u zgibojima, i u stručnjevima i sve, ali opet svetski nivo je nešto totalno drugačije. Da. Mislim, i s razlogom nemamo ljude koji putuju i idu na ta velike takmičenja. Pazi, mislim da nema, složio bi se s tobom samo iz jednog razloga, zato što mislim da nema baš kompletnih atleta koji mogu da pariraju u svetskom vrhu. Sve je to, razumiješ. Imamo dobre ljude, jake ljude, momke koji
koji imaju neverovatno jako jednu ili dve discipline, ostale fale i tako ono. Ja mislim da ta dve discipline nisu ni top 5. Misliš? Ne. Možda top 10 budu. Možda. Da. Ako odu na neko već takmičenje. I to je ono priprema i sve i teško je. Pogotovo onda bi trebalo da odeš nedelju dana pre takmičenja ili par dana pre, znaš, i da sve ide po planu. Jako je teško, znači ako će tipu u Nemačku ili u Francusku, na primjer, konkurencija je nerealna. Kako možda se takmičiš protiv nekog, tipa u propadanjima, ako je prvo mjesto 195 kg. A ovdje je naši znači 120. 120 je tamo, znači njih još 5 radi tu težinu, to je normalna težina kod njih. Skiboji sa 32 kg, kad imaš ljudi koji rade preko 40 ponavljanja. To, što si rekao, znam na koga misliš za 195 kg propadanje i sve to. Rekli smo u prošlom podcastu da to je neki drugi univerzum, Rusija, Ukrajina i tako dalje. Ali to je svetski nivo. Jasno. To su ljudi koji sad krenuli da takmiče i van Ukrajine i to su nerealne brojke. Ti da ruski pobediš, 30 kg je... Da. Ja radim 5 ponavljanja sa 30 kg. Znaš ono, 30 kg je ono, za jedan rep ti je zagrevanje. Neko tamo, na tom takmičenju. Ja neki kao veći nivo. Ti treba da radiš barem 40 da bi bio top 5. Dobro, da. Znači, nivo, mislim da nama fali nekim ono, tipa 10 kg, 15 kg da treba da budu jači. Što je moguće redovnim treningom. Da, mislim da ćemo kako vremena tu granicu. Znači, hvala Bogu pa imamo sad takmičenja. Imamo i sad će to sve da se pokaže i mislim da će kroz koju godinu da se primakne. Znaš šta, i našima, nažalost, evo, godinama mi nismo imali takmičenje redovno, 4 godine, nešto veće. Sve je to nešto onako ofrlje što se kaže. Nemaju iskustva. I to je jako velik problem. Znaš, ti imaš iskustvo, da li putuješ, da li ovdje ideš na takmičenjima, ti ako nemaš konkurenciju, nećeš te napredovati. A što nisi ti nikad nisi imao neku želju da posle onog 2013. da se baciš na organizaciju kod nas nečega, da pokreneš malo šta je? Organizovao jedno takmičenje, znaš, i to je bilo teško. I nisam nemaš ni vremena, ni baš nešto volje za tim, ili da? Sve mi je bilo tako zbrzano, naš, prilike ove, trčiš ovo, odem u Dubaj, takmičenje naše, ono, da ja organizujem nešto, bilo mi poslije, ja bio jedini. Ja sam godinama sam trenirao i, znaš, ko će mi pomoći? Kapiram. A tu da se cimam sa gradom ili nekim konzulatom ili naš gradskom upravom, nikad mi nije bilo i ovako mi nisu da nešto pomoći. Budem treći na takmičenju ili top 10 ja dobijem ovakvu novinu. Znaš, to je a budem na Eurosportu ili Men's Health i tako to, znaš, u subotičkim novinama ne mogu da budem. To je druga priča. Tako da nikad, znaš, neko drugi. Da. Ako ja neću, ja mogu uvijek da pomognem i evo i tebi uvijek na tog savjete i drugima i trebalo se nam sad što je bilo kao za olimpijadu gdje ja napravim, da pomognem da napravim pravila za street workout i tako. Bio u tome nedjelju, dana dve, ako ne malo više i čim sam vidio ego drugih ljudi, kako hoće da guraju svoju neku inicijativu i kako da izgledaju takmičenja. Eko, brate, ovo nije za mene, ja neću da izgleda ovo kao crossfit. Jasno. Znaš, ovo je olimpijada. Pa da, mislim, svakako da bi trebali da imaju prednost i neki autoritet ljudi poput tebe koji su prošli svet, imaju iskustvo što ti kažeš. Ali dobro je, drago mi je da podržavaš sve ovo što se sad malo po malo zahuktava. Treba ljudima iskustvo. Dobro, što više takmičenja budemo imali, to će više ljudi da se krene i takmičiti i vidjet će ono. Malo drugačije. U takmičenju vidjet ćeš već koje brojke otprilike treba da radiš. Nažalost, ja mislim, ako bilo ko da u Nemačku, u Francusku, u Ukrajinu,
Rusiju, ja mislim da su tamo baš nerealne brojke. Znaš, pogledao tako skipovi, propadanja, čučnjevi. Pazi, ovo je sad nešto, ovo je sad drugačiji oblik sporta ovoga, to jest evoluiralo je na street lifting, to nije bilo to neko tvoje vreme takmičenja. Ja sam takmičio u street liftingu u Nemačkoj. Šta je tu bilo? Skipovi, propadanja, ja sam sve to radio. Da, ali dobro, to je... Nije bilo za jedan to je bilo, da, ali je bila repeticija ovako više. To sam mnogo gradio. To je kasnije došlo. Ovo je jedan rep, to je sad posljednje, ne. Pa kažem, jako velike brojke radim, momci. Pita neko koliko si imao kila kada si počeo i koja ti je motivacija za nastaviti dalje u svetu street workout? Koliko si imao kila? Šta ti si rekao da si bio sićušen izuzetno s početka? Kad sam krenuo street workout, pa, da. sam imao 60 kilo. Možda. Nisam pratio kila, ja sam 82-3. Boga mi, basta. Šta ti je neka motivacija što te drži dalje u ovome svemu? U treningu, pa sam da budem bolji. Da. To je, znači ja ne mogu bez treninga. Kako, šta da radim? Ovim se bavim i to je to, znaš. Tako da već... Nema ni uvek svakako motivacije, nego ono... Ja sad kao mogu da kažem da imam neku motivaciju jer sam imao povredu i nisam mogu da treniram skoro pola godine i sad znaš kao je... Dobro da, mislim nema je stalno. Ali nije da sad pročitam neki quote i kao sad me ovo motivi, znaš, da pogledam nečiji video i kao na to me sad radi, znaš. Nije tako. Pita nas brat naš ko bi dobio street lifting battle DVS Milan pita Dovla. Dovla pita. A pazi Dovla, brate moj, moram ja još pasulja da jedem, da pariram Deji. Ali ako Bog da, sastaćemo se na nekoj borbi, nešto ćemo snimiti, napraviti. Pita neko kako si se povredio, šta su ti to sad, evo, pratimo u posljednje vreme, imaš problema s tim povredama. Koliko hoćeš? Šta se dešavalo, leđa? Koliko hoćeš? Znači, oba lakta, leđa, ne da su mi to glavne bile. Kako se to desilo? Evo, prvo, stolica. Prvo, laktovi. Znači, to je meni krenulo već u julu mjesecu, ako ne i ranije, prošle godine. Od velikih težina i repeticija. Ruski to, ne znam da li je od ruski, mislim da možda bench ili uopšte tegovi. Jer ja do pre godinu i po dana nikad nismo radili tegove. Nikad nisam radio tegove, nikad nisam curl, bench, nikad nisam radio deadlift. Nikad nisam probao, znaš, dok nisam krenuo kao hybrid treninge. Tako da, problem je što sam ja već jak, znaš, tako da ja kad krenem tegove, ja već mogu velike kilaže. Ali to ne znači da je moje telo spremno tetive i, znaš, uopšte. Tako da krenuo tako nešto malo da me boli, znaš, krenuo lakat da me boli, još sam malo skrenuo skipu, još se sećam u julu, kao, brate, skipi boli me, znaš, tu. Brate, šta je ovo, znaš, i prođe me. Uradim par repeticija, znaš, kao seru i prođe me i kao nije ništa. Mesecima tako. Znaš, boli me nešto tu i tako nemamo mesecima ignorišem ovo kao sport, ne, mi sportisti, brate. Pa da, uvijek nešto boli. Majmuni ponekad ignorišemo bol jer kao možemo mi to, znaš, mi moramo sve jače i bolje i idemo kupom, znaš. A u stvari to je znak kao, uradi korak nazad, pogledaj šta te boli, zašto te boli i uradi rehabilitaciju i jačanje i nastaviš dalje. Ja to nisam uradio jer ne znam zašto. Jer sam baš bio u top formi i hteo sam, ajde idemo još kila, još moramo ovaj cilj, još veći, znaš, ne mogu da stanem. I sve dok u decembru, kraj decembra, ja ne znam, odjednom me sam ovako više počeo boleti, oba. Ne mogu ništa da uradim, tako me boli. I on malo prođe i onda opet, ko da ga načnem uvek.
I onda kad smo mi radili, znači to mi prvo, da kažemo, to je kraj decembra. Ali toga nema baš kod bodyweight. Eto, rekao si kad si krenuo malo sa jačim težinama i sve to. Ova povreda ima. Ima. Inače, jer ovo je, ja sam imao teniski lakat i golferski lakat na oba lakta. Šta to znači? A to znači, to se uglavnom dešava, može bilo kome. Može zidaru nekom, cigle, uvek isti položaj, čekić, udaraš, uvek isti položaj, kopaš, uvek isti položaj. Znači, mnogima koji rade tamo u fabrici ili negde, njima se desi takva povreda. Da je teniski i golferski lakat, to si tu da se spajaju i tetive. Znaš što, ako je tetiva tu, on mišić i onda ide, tu se spaja. I ovdje. I to od tih pokreta. Kako se to reče? Najviše pokreta. Znači, evo, 5 meseci me bolelo. Mukotrp, naravno. Ja nisam radio zgibove od januara. Evo, tek sam sad posljednjih 3 nedelje počeo zgibove da radim. Znači, pola godine skoro. Koji je to bedak, ono, radiš s toliko kila i toliko si nisam mogao jedan zgib da me ne boli. Ja nisam mogao, veruješ mi, nisam mogao ovo da uradim, da me ne boli. Ne mogu vrata da otvorim, jer kad vrata otvoriš, te okrećeš ovo. Ne mogu da spavam. Ležim. Znaš, znači bilo šta da uradim, boli, neće da prođe. I onda rehabilitacija, vežbe, rotacija, supinatori, pronatori, treba pustiti mišić, pa ventuze bio radio, to mi puno pomoglo, radio flossing, ove gume, to mi isto projemo na cirkulaciju da vratim. Jer ti kad imaš povredu, ti uglavnom nema, tebi ne cirkuliše toliko krv kroz povredu. Ako ne cirkuliše krv, tebi se neće uporabiti mišić ili tetiva. Da, čuo sam čim nemaš cirkulaciju. Teoriju kad imaš neku povredu, kroz taj deo je potrebno stalno da cirkuliše krv. Da. A čekaj, to onda govori da bi trebao taj deo da vežbaš baš više nego inače. Znači ne bi trebao zgibove da radim i tako te stvari, ali rehabilitacija, naš male težine, pokret, jačanje, naš, zato da greješ, da pomalo ih hladiš, pa te gume su mi puno pomogle. Te ventuze, što sam bio radio, ta kineska metoda, to mi isto jako puno pomoglo. I onda je naš krenuo živac da me boli u laktovima. Svašta nešto, čovječe. Sve od toga, znaš. A leđa sam povredio na našem treningu. Kad smo radili, što su oni sad nedavno gledali. Čučnjevi butt wink. I da stabilizacija mi je bila loša. Tu sam onako i dođe do povrede. A to mi je trebalo jedno 4 nedelje da uporavim. Znači, htio sam da promenim totalno kako radim čučnjeve i dojačam ceo ovaj trup. Dobro, to je kratka povreda bila. Ali laktovi, evo. Šta je onda tvoj savjet kad neko ima taj problem sa čučnjima, da li treba da radi duboko ili ne? Zavisi od mehanizma, kako tebi telo napravljeno. Treba proba, trebaš vidiš, snimiš čučanj sa strane, od nazad vidiš kako ti kukovi, pa u čemu je problem, da li je problem u mobilnosti, ovde u zglobu, da li kolena, da li su kukovi problem. Toliko koraka treba da uradiš da bi uradio naš. Kompleksno. Nije samo da čučneš. Naravno. Nije samo zgib jedan, naš, imaš to da li radiš pravilno, milion stvari. Naravno, brate. Tako i kod povreda ovih. Neće od jedna stvari biti bolji. Kako sam ja metoda radio. I moraš je zauvek da radi. A to što si se malo prešaltao na druge, da kažem, sportove, pored calisthenicsa, ti to pomoglo, tipa olimpijsko dizanje, teretana. Zašto je to bitno? Tipa, olimpijsko dizanje mi pomoglo da budem malo eksplozivniji. Naravno, pomoglo da imam veće noge i naš. Da, opet, drugačije aktiviraš te mišiće i opet, ali... Tijelo ti je super odreagovalo na ove promjene aktivnosti, ili tako? Ja sam znao da će biti tako. Ja sam prije 4 godine znao, ili 5, da ću biti puno bolji ako ubacim malo težina, malo neke drugačije treninge. Ali sam slušao drugi. A i realno, kad malo logično razmisliš, dođeš do neke granice i jednostavno ti je potrebna neka promjena, je tako? Da, znači ja sam već znao otprilike tu kad smo mi trenirali. Da. Tako nešto prije 4 godine, 5.
da sam ja neki već blizu limita nekog. Pa da. Da već gledam koliki sam našao već, guram iste treninge, naš težinu malo dodaješ, ali nije to nije neke nešto jako ekstremno. Znaš, vidim da dobro izgledam i to opet, znaš, kako sliku radiš, kako je pumpa, ne izgledaš tako uvek. Ali sam znao da mogu biti puno bolji. Ali nisam teo da dodam neku dodatnu težinu, samo zbog drugih ljudi na internetu, jer čuješ te kao, ti ne bi trebao da radiš tegove, ti si street workout athlete. Dižeš tegove, nisi natural. Ti dok ne umreš, ti bi samo trebao ovo da radiš i ništa drugo. Nemo ni slučajno nešto drugačije da uradiš, nego što mi volimo da vidi naš. Oni mene gledaju već 9 godina, 8 godina neki ljudi naš. Navikli su na mene kako sam ja uvijek bio i šta sam ja uvijek pričao, ne brate, ja sam odrastao i, znaš, ne mogu jednu te istu stvar da radim za uvijek. Tako da ja sam znao već pre 4 godine da ću morati da ubacim tegove, a nisam teo da gubim followere ili da gubim... Jer su mene gledali kao sve moguće kao sa street workoutom, gledaj kako može neko da izgleda, ko radi kao street workout ili šta već, ko trenira napolju. A svjestan si toga a ja znam ono kao brate, ja mogu biti bolji, samo, znaš. Ne, mislim da si dobro skroz odradio taj psihološki deo što se tiče ljudi koji te prate. Mislim, fino si se onako prebacio i na taj tip treninga i lepo kroz storije, kroz šta ja znam postave, kačiš i objašnjavaš, Ali džabe, evo i danas bukvalno juče dobijem poruke kao ti bi trebao i dalje da radiš samo body weight. Dobro, to sam zatucanje. Ali kad gledaš bilo kog drugog profesionalnog sportistu, nek uzmemo Ronaldo. To se zašto ne ide u teretanu. Da, znam, to se zašto ne radi nešto. I sad ja treba da odem na njegov Instagram, da komentarišem. Ti si fudbaler, ti samo treba da trčiš, nema ni slučajno da uradiš neki čučanj s težinom ili zgib. Evo Conor radi zgiboje i propadanje, radi Kelly trening. Šta će njemu zgib kad pogledaš? Kevin Hart, koji je komičar, radi zgiboje. Ti treba da samo da si smešan, i da pričaš viceve i nemoj da treniraš. Što trebaš zgiboje? Znaš, to je takav neki mentalitet nekih ljudi, kao ti bi samo to treba da radiš do kraja života i da umreš. Brate, pusti me nekim napredujem. Ti znaš kako je najbolje, brate, i tako da uraš to. Saveti za masivna leđa, trening i ishrana, šta bi ti rekao, kad smo već pomenuli to da treba kombinovati treninge? Rekli smo da je zgib osnovna i majka leđa što se tiče treninga. Možaj. Što se tiče ishrane, masivno leđa su protein. Trebaš izračunati koliko kalorija jedeš i koju kilažu imaš, ako vidiš da jedeš manje po brojkama. Pa da. Ti, na primjer, ja bi trebao da jedem oko 3000 kalorija malo manje da održimo trening. Znači ako ja hoću da budem veći, ja moram da jedem više. I ne previše. Jedno 300 do 500 kalorija. 300. Jer opet nećeš previše jer onda maste naslage koje ti ništa ne znači i koje će biti teže skinuti. Znači, tako je malo dodaš i to je to. Koliko ti, imam jedno od pitanja, koliko ti unosiš grama proteina? To meriš? Ne meriš, jel? Nikad nije mi bitno toliko. Jer opet to je jedna dodatna stvar koju treba da radiš. Znaš, koliki mi makro, protein, koliko masti, koliko ugljenih hidrata. Brate, dovoljno mi što razmišljam koliko kalorija jedem, a ne još dodatno, znaš, koliko proteina unosim, kao vegan, kao vegetarijanac, kao kad radim keto, baš mi boli dupe. Jer previše razmišljam, ti brojiš? Pa ne brojim ni ja, smatram da kao neko kao ti imaš mnogo godina iskustva i poznaješ savršeno svoje telo. Već znaš otprilike koliko treba da jedeš, da bi izgledalo ovako i ovako, znaš. Ne opterećuješ se psihički time, opet... I ovako je teško ponekad, promašim obrok jedan, to mi je 300 kalorija manje. I onda sljedeći dan moram opet, znaš. A koliko je teško, znamo da si na veganskoj ishrani. Vegetarijanac. Sad si već i vegetarijanac. Koliko je teško izgraditi dobro telo i... Nije teško, da? Nije uopšte teško. Samo što smo znači,
Mi smo navikli na meso, na ono... Pogotovo ova kultura ovdje i naš kao mir, to moj, danas se moja baba krsti i svi naš on kao ne jede meso, ne jede jaja ili naš kako je to salata da dođeš ne mogu da jedem naš keks neki ili tako jer ona ima nešto u tome. Ali kao ja, ne radim ja to zbog životinja ili zbog ovoga, naš, da te naučiš više o ishrani. Bolje se i osjećaš, da? Ja sam se uvijek isto osjećao. Meni nije bitno da li sam vegan, vegetarijanac, da li jedem meso, da li jedem naš. Ako ti uradiš pravilno ishranu, znači da je well balance, znači imaš balans neki u hrani, koliko proteina, koliko ovo i da je zdravo, ti ćeš se dobro osjećati kako god. Tako da nema savršene ishrane, nije jedno bolje od drugog. Naravno. Znaš, nego kako si ti napravio ishranu. Ja sam dobro, dok smo mi trenirali, na početku, ja sam tad krenuo keto. Ja nisam jeo voće uopšte. I jako malo nekog povrća. Među meni je meso bilo glavno, pola kile na dan, avokado i masti. Ispitao si dosta tih dijeta, što se kaže. Fleksibilno, keto, vegan, vegetarijanac, intermittent fasting, znači onda ne jedeš po ceo dan. Sve sam to radio već. Šta ti se toga najbolje pokazalo na tebi? To je jako teško odgovoriti jer ja uvijek napredujem po pitanju treninga i tako da ne mogu da kažem kao vegan da sam bio najbolji. Kad sam sad bolji kao vegetarijanac. Sad kad budem krenuo da jedem meso, bit ću bolji nego što sam bio kao vegan i vegetarijanac. To je samo zato što sam izgradio mišić već i samo dodajem. Da. Tako da šta je bolje, šta je meni bolje. Zbog čega menjaš tako, šta ispituješ sebe, tražiš nešto? Znanje? Pa da, naučiš kako da jedeš, šta da jedeš i zašto tako jedeš. Tako da meni kad dođe neki klijent i kaže hoću da budem vegan, ja mogu da mu napišem tačno hranu kako da jede kao vegan, koja znam da radi. Znaš, tako i za treninge. Evo sad ja mogu da napišem nekom trening za tertan ili samo za Kelly, za snagu, za endurance. Znaš, mogu da napišem trening jer sam radio već. Znam, to što kažeš, znanja nikad dosta. Dok neki samo budu, naš, ovako gledaju, kao što su ljudi htjeli da ja budem, naš, kao ovako gledam, samo trening na polju, jedi meso i, naš, samo tere ga vamo. Ne možeš tako napredovati. Menjaj. Da li bi se opet takmičio? Da vidimo, brate, tvoj odgovor na ovo. Šta misliš? Pojavljaš se sad kao i sudije, specijalni goste, a bit ćeš i na našem takmičenju u Subotici. Da li, kroz ne znam, nije neko vreme, ako bi se pojavilo nešto ozbiljno i to, jer bi se opet poprobao? Baš bi trebalo da me pecne nešto, znaš, onako kao da se napalim, da se takmičim i tako. I da je neka velika nagrada ili da mi neko plati baš puno da se takmičim, da imam neku motivaciju. Da. Jer trenutno konkurencija mi nije motivacija, kad sam se već takmičio protiv najboljih, da li u freestylu, da li u calisthenicsu, znaš. Takmičio sam se protiv najboljih i znam da mogu da pobedim i da budem top 3. Tako da nemam neku želju, kao i ovo, mene je želja opustila čim sam dobio pehar. Znaš, kao, uradio, bio, video, znam da mogu bolje, ali nisam nikad... Jer ja više volim po izgledu i tako nešto, da imam taj neki val. Da se takmičim, nije mi nešto. Dobro. Evo, da mi neko kaže, evo ti 5.000 evra, ajde da se takmičiš, evo da bi već... Da bi razmislio. Već za 5.000 evra bi onako... Pa dobro, bi mi došlo 5.000. Pa što da ne, brate? Ali ovako za nešto manje para, zašto bi sad cimo toliko i promenio cijel moj program da bi odšao na jedno takmičenje ili dva. Da, pošto takmičenje svako iziskuje neku pripremu. A pre nisam izlazio na takmičenja, su bile manje nagrade, znaš. I što da, jer ja bi, kad smo bili posljednji put na takmičenju u Beogradu, to se sećaš, jeli, uzeo sam svugdje medalju, prvi i drugi, i dobio 12.000 dinara, tako nešto, i gledao sam ljudi, i to mi je bilo lagano. Mi se nismo spremali na to takmičenje. Mi smo se odlučili
Trenirali zajedno redovno naši treningi. Radili pumpu. Nismo ni radili ni vejte toliko, propadanje bilo za 40 kila, 30 kila, 30 gibove. Mi smo imali šipku redovno za ruske zgibove, jer smo radili na monkey baru. Zadišno debelo i ne možeš ni uraditi više od 10 zgibova, ruskih zgibova. A nekad smo na pool išli u šumu na klimave šipke. Na klimave, nismo ni bili spremni za to takmičenje i uzeli medalje. I onda ja uzmem, a neko se cima, na primjer, za to takmičenje 4 nedelje ima pripremu. Na primjer, naši kao će to prilika da uzme pare, medalju, zavis kakva ti je motivacija, naš. I onda dođem ja i uzmem ti 12.000 €. Od nekog, kome možda više treba. Da. Ili kome više treba, meni medalje više ne znači ništa i... Znači, zašto bi ja uzimao, nego imam bolje da sudim takmičenje, da pomognem organizaciji na neki način ili mojom pojavom čisto neku motivaciju ili da me neko vidi ko nije imao priliku da me vidi. Svaka. Nego dobijemo poruke i ti ja, da li ću biti na takmičenju ili... Eto sad ovako zvanično da najavimo da će Stipke biti na takmičenju u Subotici koje će biti 12. juna. Bićeš kao sudija i kao specijalni gost, tako da očekujte spektakl. Biće. Kaže naš brat Miloš Matić, pozdrav za šampiona. Hvala brate, pozdravljam ja tebe. Pozdravljam Stipketa. Šalimo se malo. Imam sistem treninga sa weighted vežbama i mišićna masa. Da li to može da se spoji? Kako? Znači EMOM i weighted vežbe i mišićna masa. Da li ide jedno možda? Ti pokidaš mišić, nije bitno, telo ti ne zna da li je to EMOM ili je ovakav program. Da. Ti ako uspeš da pokidaš mišić na neki način i jedeš redovno, ti ćeš dobiti rezultat neki. Ne? Tako kako ti izabereš, kakav ti tip treninga voliš, da li je to više kao bodybuilding, neki, da li je kao powerlifter da treniraš, da li... Šta voliš više, pull ili push? Šta ti više leži? Pazi, imamo tu neke zvanične ili nezvanične rekorde u handstand push-upima. To si ti ostvario. I ruski gib. I ruski gib, pa da, znači i pull i push. Koliko je neko ovdje najviše zgib radio? Koliko kilo? Zgib? Da. A sad nemoj me držati za reč, mislim da je 90 kila. Zvanično takmičenje, šta je da? Tog sam ja radio u novembru, na maksimum 100 kila. Sjećam se da smo radili trening neki u teretani i da si na hameru povukao 100. Da. 100 kila je. Radim 50 kila 10 puta. Na kraju treninga. Kad radimo tu. Ali, ako push ili pull, jedno ti sam. Tipa više volim pumpu na pull, da bi mu leđe, rukama, ili nije malo bolje. Da li imaš neki savjet za gledalce koji, na primjer, forsiraju ruski gibove s težinama? Kako da poboljšaju? Kako da naprede, kako da podignu više kila na ruskom? Da li to treba forsirati s težinama jako ili ne? Mislim da nemaš puno nekih velikih beneficija. Osim ako hoćeš da se takmičiš u jednom. Ja volim da radim. Znači, kažem to zato što je malo onako nezgodnije po rame. Ako uradiš nepravilno, da. Zavisi kako radi. Ti ako radiš na jednu ili nije pravilno, da bi svakako ne bi trebalo. Nabaciš se u neki duboki deep položaj gore. Sve dok ti imaš dobru mobilnost i zagrejevanje i ako ti mišić spreman, neće ti ništa biti, ali nema neke potrebe raditi neke velike težine. Možeš da dobiješ iste benefite s nekim malim kilažama ili s gibojima, običnim. Kad se zavisi od cilja, kako da poveća kilažu, laganom vremenom dodaješ kilo. A sad promišljaš da li ćeš povećavati repeticije sa istom kilom ili ćeš smanjivati repeticije, dodati veće kilaže, a vremenom ideš gore. Maraton. Pa, sve to non-stop možeš raditi na tome. I treba vremena. I sad zavisi kako ti potrošiš program i kako ga napišeš, toliko ćeš napredovati. Meni je trebalo 5 godina da dodam 5 kilo na ruskom, jer nisam ukapirao program. Znači nisam ukapirao kako da radim. On sam vam bolje rekao da sam ne vidim.
kad sam gledao 43 kg. Kroz neku iskustvo si skapirao u čemu je stvar caka, tako? Da. Zašto si prestao bodyweight treninge da radiš jedno pitanje? Prelaki. I me ne vredi da radim. Sad ih bukvalno vidim radiš u rehabilitaciji, u poravku. Neke veže. Došao sam do tog perioda već kad mi je weighted pull-up, tipa 20 kg i to mi nije ni prva serija. Znaš, tako da bodyweight ni ne osjetim. Slažem se. Moram tu puno repeticija da bi osjetio nešto. I to mi je isto onako kod čučnjeva, propadanja, zgibovi, handstand push-up. Mi je kao... Slažem se, mislim, vidi, nije sad, ja nisam ni blizu tog nekog tvog nivoa, ali kad pogledam šta radim kroz trening i nekako mi posle bude žao, brate, da radim bodyweight, na primjer, propadanje i tako dalje, no. Treba raditi malo. Pa da, i tako da... Kao deo zagrevanja, da prvo osjetiš da li te nešto boli ili malo kao zagrevanja, ali da radiš kao trening, kao glavni deo treninga, meni ne vredi. I sad kao rehabilitacija, meni je malo prelako. Znaš, pogotovo s sklekom, ne osjetim sklekove. Skibo je me malo teško jer sam izgubio, ne radiš pola godine. Mi je čudno kad već uradim više od 10 zgibova, kao da se namučio, znaš. Ali to će se vratiti. Vidim da si, to jest nije da vidim, nego sam trenirao s tobom, pa i znam da si nekada forsirao i te eksplozivne sklekove, baš kad si se pomenuo. Sad ništa ne. Molim? Sad ništa ne mogu bukvalno. Se bojim. Krenut ću uskoro, jer ne boli me više. Da. Znaš, tu kad jako udariš. Ta dinamika, ono malo je frka. Malo mi frkica. A bit će. Reci mi, šta misliš o suplementaciji? Da li je neophodno u svemu ovome? Da li ti koristiš nešto od suplementaciju? Ja koristim suplementaciju već posljednjih par godina. Da li je nešto jako, ako ti nemaš dobru ishranu, ne vredi ništa. Što ti vredi, jedeš burek i onda da pojedeš D-vitamin ili da popiješ whey protein. Reši prvo hranu. Tako je. I onda dodaješ suplementaciju, zato to zove i suplementaciju, jer suplementuješ malo na kraju, kao začin neki. Dodaci. To su dodaci neki na kraju koji idu, znaš. Tako da ako ti nemaš dobro ishranu, tebi suplementacija šta koristiš konkretno suplemente? Druže, ajde. Trenutno sam ubacio ove novo, što sam ubacio, znači Vitargo, to su ti ugljeni hidrati, to pijem tokom treninga, post treninga, pre treninga. Pre-workout ponekad, znači ne uzimam stalno pre-workout, to je kad osjetim ili kad hoću malo bolju pumpu. Kreatin uvek, posljednjih par godina, 5 grama svaki dan. Beta-alanin, to uzimam, pokušam svaki dan da uzimam. Arginin, sam to novo pokušao. To su tablete, to uzimam. Uzimam C-vitamin, D-vitamin, B12, cink. Ozbiljna lista, druže. Magnezijum ponekad, to bi trebao redovnije da uzimam. Uzimam jako puno vitamina i multivitamin uzimam. Kad piješ keratin? Kad god u toku dana? Da, nije bitno kad. I danima kad treniraš i kada treniraš? Uvek. Malo više od 5 grama, jer bi trebao kao 1 gram po 10 kila bodyweight. Znači ako imaš 80 kila, 8 grama. To je 1,5 merica u prilike. Mislim da je to. Uzimam puno vitamina. Puno vitamina i puno toga za trening. U suštini tu je većina stvari koje su vezani generalno za tvoje zdravlje. Dobro i performansa, naravno, i oporavak. Da. Oporavak mišića, pogotovo taj tako Vitargo i sve. To ti sve pozitivno utiče na oporavak mišića i da ostane zdrav. Jer ako nisi zdrav, kada je... Pa to mislim, opšte zdravlje da ti isprati sve te silne Da, treninge. na primjer, nisam uzimao D-vitamin i C-vitamin neko vreme ove godine, jer zaboravim, ne treniram redovno, posljednjih 5 meseci. Što da uzimam Vitargo, ugljene hidrate, što da uzimam arginin, beta-alanin,
kad ne treniram jako. Naš oporavak mi svakako ne treba takav. Ne treba mi neki boost, neću uzimati pre-workout, kofein, ne treba mi. I zaboravim da uzimam vitamine i kako nisam uzimao nedjelju dana i kako sam kod kuće i tako, dobio koronu. Sami si. Imaju istraživanja kako uzimaš D vitamin i C vitamin, možeš lakše dobiti kada se razboliš. Čim nisam krenuo da uzimam, uzimao sam posljednjih godinu dana jako puno D vitamina i C vitamina. Posljednjih kako je počela to korona, jer ja sam bio u Dubaju kad je počela korona, ja sam odmah odšao tamo u apoteku i kupio C D vitamin. Sam 4000 duple uzimaj, jer neću da me nešto. Jer sam imao anxiety, panik koji je počeo se razborim. Sad mi već nije ništa. Ali sam primetio da sam baš razbolao kad sam prestao da koristim C D vitamin. Tako da to mi je najbitnije. To je neka preventiva, što se kaže. Da. Koji su tvoji ciljevi trenutni stipki za dalje? Šta sad juriš? Mislim da ćeš pitati za steroide i ono što je god. Krenuli suplementacije, to ljude zanima. Pa ne znam sad. Jer sam ja na steroidima. Imamo milion pitanja u vezi svega toga, druže. Znajući kako treniraš i kako se hraniš. Ali, da li smo mi ikada pričali o steroidima na treningu? Pa, kada? Bukvalno nismo, ja mislim da nismo nikad imali kao neki razgovor koji je na ovome ili možda smo to imali tako razgovor da je na ovome ili ali mi koji je ovo radi ili je trebali bi ovo pročitao sam ovo. To nikad nismo imali tako razgovore. Trenirali svaki dan godinama. Da, ljudi sude na osnovu tog izgleda koji je stvarno vrhunski, smatraju da je to nemoguće bez hemije, šta je znam Ne znam, ne znaju. Znaš šta, ja se srećam, druže, u srednjoj školi, dok sam bio dok sam još trenirao gimnastiku, imao sam dobar izgled, tanak, ali imao sam trbušnjake, malo ruke ramena, lat, jebi ga od gimnastike, I ja se već onda sećam, znam i ko, mi je kao rekao, kao steroida, tad, 2010. ili tako nešto, kad sam već malo izlazio iz gimnastike, tad mi rekli kao to su steroidi, Čim si ti nešto bolji, jači, veći, odmah tu malo bolje od nekog drugog, i ja i kontam, brate, te priče, kao, sam na steroidima jer ima kad uradimo trening, i pumpa, gori, razumeš, pa se pravi slika, tako da nemoj da... Uradiš tad sliku, senčenje, tako smo znali u koje vreme, kad je sunce tu, To je to, brate. I uradiš sliku, pogledaš fotoaparat, bote, gori, i već onda vidim komentare kao, brate, ovo je nemoguće, ne treba, koliko smo tek puta slike, dobro uradili, kao meni napupan. Ja ništa specijalno, druže. Ma dobro, šta pričaš. I pogledaš sliku kao, ovo će ima toliko komentara. Čak nešto, nisi nešto želeo ni da objaviš. Da, zašto zna da će ima neki komentar kao, nemoguće je ali tačno, ima kada, to ljudi ne kontaju, em je pumpa, em je osvetljenje dobro, malo imaš boju, malo edituješ. Malo kraće poluge, ruke, šta ja znam. Ja imam viš dugačke. Imam te dugačke, tebi su malo skraćene, ja imam tako dugačke, sve imam drugačiji izgled, jer em sam i niži. Imam istu kilažu. Ja sam nižo tako malo je nabijeno. Koliko imaš je? 82, tako 3. A nemamo istu kilažu. Koliko imaš sad? 89, 90. Sad je nabacio. To je steroidi max 100%, brate. Šta je ovo? Pivo! Tako da razumeš, uvijek će biti i komentara i tek će da bude. Jer znao sam, čim sam krenuo tegove da radim, ja sam znao da će biti veći. Jer opet drugačiji drugačiji treninzi, drugačije opterećenje, popravit ću greške koje imam, što može da bude bolje, noge, bica, grudi, gornji deo grudi, tako mogu lakše u teretani da dodam te mišiće
dok napolju je jako teško. Ja mogu da izolujem neki mišić. Tako da, ja ću uvijek biti bolji i komentara će uvijek biti takvih. Da li to... A uglavnom, što sam isto primetio, su deca. Pa da. I onda ih pitam kao, brate, koliko imaš godina? I on kao, 19. Ili 17 godina, 14 godina. Brate, treniram, znači ti se nisi rodio još, ja sam već bio takmičar. Znaš. Meni masa pitanja stiže, brate, nevezano sad za ovaj podcast. Vidimo da se s tim kitomofona koristili osteride neke velike. Da. A rekao, druže, znam kako trenira, živi, koliko se daje svemu tome, koliko je konstantan u tome, brate, zašto se to toliko vezuje? Ljudi ne kontaju, ja ovo radim i ništa drugo. Pa. Bukvalno, ja ne idem na posao, nemam neki... To ti je posao, to ti je život. Ja ovo radim, ja radim trening od 2-3 sata, što mi glavi, i onda imam ceo dan za oporavak. Ja se radim klijentima, imam programe, nekada snimanja, ali meni je ceo dan, oko toga. Ja kontam da nekome je teško. A ljudi idu na posao, dođu s posla, umorni, odrade trening, traljavo, ishrana, šta ja znam kako je. I onda ne vidiš rezultat i onda vidiš nekog kao mene, tebe, bilo koga, i on kao, brate, kako on može. Brate, samo ovo radim. Ja imam jako puno sreće što mogu, tako i ceo život. Znači nije ovo posljednjih par godina ili da mi je ovako, nego brate 20. Da. I više, da mi je ovo to dobro. Šta se desi 20 godina da radiš, brate, ovo? Brate, bilo šta da radiš 20 godina. Ti ćeš biti dobar u tom. Baš to. Ja ne mogu da izgledam lošije, brate. No šta je isto, da meni neko kaže... Kako ovo kažem? Ako mi neko kaže izgledaš natural, šta to treba da znači? Da, to loše izgledam, ja hoću da mi neko kaže, izgledaš, brate, što uzimaš? Koju suplementaciju ili skinove neke gledaj kako izgledaš? To mi pohvala kao, radim nešto dobro, znaš? Pazi, ali znači da ti neko kaže, izgledaš dobro. Izgledaš natural, izgledaš dobro. Znaš šta se meni dešava? Izgledam tako. Znaš šta se meni dešava, kad si kod toga svega, radim kao trener i dođe mi lik. Ja u duksu, znaš, obučen sve to. Pa ništa, ja bih trebao, ništa, ja ne želim nešto posebno da ne znam, da se napucam ovako, nešto kao ti prilike, to mi sasvim dobro. A ja 10 godina, brate, treniram, ukopa me metar u zemlju, brate, znači ne možeš da veruješ. Znam, pa onda meni bi bilo uvreda da mi neko kaže izgledaš natural, jebate, idi u kurac, ne izgledam natural uopšte. Neki put sam se i ja susretao s takvim komentarima da i neko iza mene posumnja da sam posle neke slike dobre na steroidima, brate, meni imponuje, znaš. Da, ali opet je i dobro, a i loše jer opet, znaš, što to treba da znači, da ne radi onda onako ili ne kontam, znaš, i on tako prolazi. I onda mi ja kažem, brate, ako hoćeš, ajde da me testiraš. Nedavno neki lik ostavio komentar baš na to, ogroman, to kao da nisam natural, šta već. Ja rekao, brate, nakon razgovora, ako hoćeš, pošalj mi pare, ja ću raditi test. Možda i znam nekog ili saznaću, brate, mogu pitat ročnika ili tako. I njega sam već jednom i pitao, ali tipa 800 € ili 1000 € je test. Mislim, ako je za urin, sada možda lažem 500 € urin, da uradiš takav, a ako hoćeš krv, ja mislim da je preko 1000 €. I onda se šalju u Nemačku ili Austriju da već da se uradi, znaš. Ja rekao, nema problema, pošalji mi pare, budi sponsor, pošalji mi pare, ja ću ti poslati račun da sam uradio i evo ti. A ja da trošim 1000 €. Da se nekom dokažeš. Da se dokažem, a i na što će biti i ako uradim. Šta misliš? Namestio vamo tamo. Ovo je staro, tad nisi bio, sad, znaš, uvek će biti nečega, znaš. A ne treba to ni gledati, da se sad ne znam dovolji ljudima, šta ja znam. Ko te prati dugo, brate, zna u čemu si ti i kako živiš, treniraš, radiš i ono. Ali, znaš, opet i internet, gledaju mene, gledaju tebe, gledaju bilo kako bodybuildere, kao ću ja tako da izgledam, to moram da uzimam ovu suplementaciju, ovo moram da, znaš, brate, nije baš nije baš tako, pogotovo na ovom nivou.
nego, brate, Pa, ja sam... mnogi mene, naš klinci pitaju kao za suplementaciju, rekao, brate, nemoj, znači nije ti toliko bitno. Ili im kao, imam 5000 dinara, šta da kupim? Rekao, jedeš piletinu svaki dan ili jedeš ovo, svaki dan, rekao, ne. I ti hoćeš da kupiš protein, znaš, nema potrebe, evo te, s proteinom, uloži u piletinu ili šta god da jedeš, znaš, ali barem uloži u tu hranu. Jasno, 5000 nije puno, ali barem možeš nešto drugo uzeti. Ako, imao sam i ljude koji su me pitali isto tako za hranu, a jedu redovan obrok, kao piletinu, tako jednu nedelju, 2. Ma da. Znaš, ne možeš tako jebi ga. Imao sam situaciju gde me jedan drugar pitao, brate, kao, nešto sam tu čuo šta znam za neki sagorevač, tamo htjeli malo da steše stomak, ono. Rekao, šta misliš ti o tome da kupim, ja to da probam? A rekao, brate, nemoj to da kupiš, iskoriguj ishranu, malo reši ishranu, brate, to je to, ne trebaš ni da potrošiš para, ništa. Ja sam sad imao klijenta, nedavno smo bili završili i lik iz Norveške, ima 93 kg, ima 21 godinu, znači velik je bio, znaš, samo. I njegov trener je rekao da pije protein 3 puta na dan i još redovno kao ishranu neku. Ja rekao, to je već loše. Rekao, aj napiši mi to šta jedeš. I na kraju se ispostavilo da je lik jeo između 4-5 hiljada kalorija na dan i teo da smrša. Ja rekao, brate, ovo ne ide. I trening je copy-paste. On naš ovaj trener što prodaju trening je jedan lik bukvalno za 50 €. Lik je potrošio preko 500 € na njega, za te tako treninge i pomoć, znaš. Lik je došao kod mene, lik je za manje od 2 mjeseca skinuo 10 kg. Jer sam korigovao ishranu, razumeš, i spasio mu život. Lik mi je bukvalno neko spasio mi život, jer je već bio lik na ivici, Koliko taj morao da jede, brate, kad je toliko 5-6 hiljada kalorija? On je trebao da jede 2 i nešto. Da, preko 4. Još za cilj mršaviti toliko. Da, 3 puta protein. Ja jedom, ponekad popijem protein. Ja ne pijem sad uopšte neko vreme, tipa 4-5 mjeseci, kako sam istrošio protein. Šta ja znam, nisam nešto tu imao nešto love za to vamo tamo, rekao ja neću kupovati, nego uzeo sam kreatin. To je meni kreatin pomogao i... Izdržljivost, snaga. Protein, ne, ništa. Imam priliku da jedem dobro i donosim dovoljno količine proteina kroz namirnice i sve to. Kreatin što ti rekao svaki dan, 5 grama na dan, brate, snaga, izgled. Da. Znači, vjerovatno. To je jedini... Ali to je primjer gde ishranu pratiš suplementaciju. Da. I rezultati su nevjerovatni. Ovo ti suplementi koji su dokazani da nešto rade. Da. Kreatin ima, monohidrat ima najviše istraživanja i provjereno radi. Ne, da imaš više kao vrste kreatina trenutno, ali monohidrat ima najviše istraživanja i radi isto ovo. Protein je bitan, evo. Albi i ja smo kupili protein u februaru, kao pola i kupili veliki džak. 5 kg. Ja mislim da je više od 5 kg bio. I to podelili bili, još imamo. A to je bilo u februaru. Ne mogu, znači volim da jedem i bolje tako nego da popijem nešto i ovako mi je već muka, znači pijem te suplementacije, to taj vitakoj, kreatin i beta-alanin, to popijem i još moram i protein. Da, masu. I ovako 10 tableta ovih vitamina, da bi ostao zdravi i mogu da funkcionišem posle ovih jakih treninga. Znaš, neko ko je početnik, nema potrebe da uzima toliko, nek uzme kreatin i multivitamin, to je to. Nema potrebe. I to čak ne mora ni u startu. I to ne mora, ali kasnije, kada će vidi neki napredak, malo bolji. Ali na mom već nivou i sve, brate, pored hrane, meni treba neki dodatni vitamin. Ja sam, na primjer, volio da koristim protein iz jedinog razloga, to je šejkove, kad mučkam, znaš, pa ukus mi da malo. Da. To mi je full. To da. Ali kažem, znači, suplementacija, to je na kraju kao začin. Steroidi, vrate, to ne kažem, ne bi nikada.
razumeš, to mi nije problem da kažem. Jer za... Strp sumnje je. Ne, bukvalno evo, budem imao 35-40 godina, šta se dešava u organizmu? Testosteron ti ode dole, napredak stane, moraš da suplementuješ onda... Da bi bilo i zdravo uzeti strvec. Onda moraš, pa u Americi je to normalno da neko uzima ko je stariji, to je kako se to nije, TRT. To ti je tretman, bukvalno replacing testosteron, znači ti dodaju koliko ti fali. Puno ljudi u MMA to uzima oni koji su stariji, koji već ulaze u godine. Tebi testosteron padne normalno, prirodnim načinom, znači kad imaš 35 godina. Jasno. Tako da što ne bi onda kad imam 35. Pogotovo si sportista pa želiš da kako i dalje hoćeš. Ali šta da ću ja uopšte teti sa 35-40 godina da budem ogrom. I to ja ne znam. Ali ako budem hteo i dalje i budem vadio krvi i tamo piše kao da imam manje, jebi ga, odeš kod doktora, nek ti prepiše i tačno koliko bi trebao da bi bio u normali, ne nešto, brate, kao gledaš ovaj klince neke, tu uzimaju 100% milion stvari, pogotovo neki koje ti... Ja znam, brate, viđao sam primere, brate, gdje lik, razumeš, na hemiji. Nisam ne bi rekao, druže, i na kraj pamet mi ne bi bilo na hemiji, poslije čujem jest. Ni nešto ne riči. Da, ja vidim u teretani, i tako slučaj. Tipa ovdje, u Subotici, koje znam, su na steroidima. Znači, rekli mi bili. Pa to, ne znam ih previše, znam ih par godina, ali ne ono, čao što radiš ruke, ti grudi, važi. Znaš, takav razgovor. I ti ih znaš. I onda mi kao, uzeo sam ovo, rekao, brate, ja te znam već 8 godina, si napredao. Da. Jedan ti isto povrede, znači ništa. Nikakav napredak. Dok vidiš nekog ko napreduje, bude prevelik, prestane da koristi i bude gori nego što je bio pre. Zato što to ljudi ne kontaju. Ti ako uzmeš, prestaneš, ti ćeš biti gori nego pre. Jer ti, mislim, poremetiš totalno hormone u telu. A da, koliko sam čuo od nekih iskusnih, imaš te neke faze vraćanja, šta je ne? Nemam pojma, toliko već nisam ušao u to, ali konta da ima. Pa da, mislim, nije to toliko nijednostavno, To ti takva hemija, to treba znati, znači pratiti konta i krv i vamo, tamo još možeš umreti. Jer znam jednog lika koji mi je prišao bio, kojim s kojim nisam pričao godinama, on je bio prišao kao brate da nam skoro umro. Mi smo pričali 3 godine, lik mi prilazi kao ja sam skoro umro od toga. Dobro, čao, nismo se čuli 3 godine. Hvala što mi javim, Nego da je toliko puko bio i toliko kad si velik i onda se smanjiš, zbog neke takve traume i onda moraš ti nekako nekome da kažeš kao mali sam ovako jer mi je ovo i ovo bilo, ali me kurac. Tako da Stipke, da završimo ovaj podcast time što da vidimo kakvi su tvoji neki planovi i ciljevi za dalje. Da li imaš nešto konkretno ili pratiš generalno da budeš u formi dobro i to je to. Po pitanju posla, Gorilla Gang. Pa gledaj, najbitnije mi je da nemam povreda više. Ja, 5 mjeseci, hvala Bogu. To ono što ti sad hvala Bogu ili kome već, univerzumu nekom. Da me ne boli više, da mogu da otvorim vrata, da me ne boli ništa. I da šetam, jer ovdje sam leđe po vredu, nisam mogao da šetam, jer onda završim perdu. Tako da, dobro mi je. Znači, to mi je, hoću da se vratim trenizima kao što su mi bili prošle godine. To mi je broj 1, znači to zdravlje da kažemo. Treba bi opet da putujem, da se ovo sve vratim na normalno, treba bi da putujem za 2 nedelje, baš pre takmičenja, treba da odem u Španiju. Znači opet će biti na YouTube-u. Poslovno nešto? Pa da, snimam. Sa svojim timom, da? Da, nas troje ćemo otići tamo da snimamo, tako da novi kontent na YouTube i na Instagramu, posle godine i po dana. Ovo je sve to se stari klipovi što sam postavili, nisam putovao, znaš. Tako da se vratim time, programi da idu kako idu, na te besrane treninge što idu.
živim sad u Novom Sadu, tako da to mi je promjena velika. No, sam se... Što si ustio raditi? Papuč. A dobro, sad ajde. Nije devojka mi sada živi i radi u Novom Sadu. I imali smo razgovor kao šta ćemo, da li ćemo na tu daljinu, nije to velika daljina, znaš, kao da li zajedno htjeli da živimo, znaš, ajde, može. I od 1. januara sam tamo, znaš. Nije neka, Bog zna, velika promjena, ja se ne treniram, s tobom tako, Draganom ne treniram, što mi je žao, druga teretana, ljudi, opet, ali ništa mi se nije promenilo po pitanju mog rasporeda, jer opet ja samo treniram i odem kući. Da, kapiram. Jedino što mi je ovdje bliže teretana, jednu ulicu dalje, ovdje sam mogao da pešačim 35 minuta, jer volim peške da idem. Znaš, to je jedina neka velika promjena i to što živim s devojkom. Tako da, to je Dobro, Stipki. Hvala ti što si izdvojio vreme da popričamo malo na srpskom, što su gledalci tražili. Ovo je prvi put. Je ovo prvi put da pričaš nešto na... Ovako kao podcast, da. Trebalo bi neki subtitle ili na engleskom. Moći to da mi date, moj. Evo me zajebati. Ljudi moji, hvala vam puno na gledanju. Hvala tebi, Stipki, što si izdvojio vreme. Pa ćemo mi da se vidimo u nekom od narednih klipova, možda neki trening zajednički odradimo Stipki i ja u skorije vreme. Ako uradimo trening, ja mislim da nećemo. Odradit ćemo mi danas nešto. Što? Sve u svemu, ljudi, hvala vam puno na podršci u vezi podcasta i svega ovoga. Gledamo se u skorije vreme u nekom od narednih. Ostavite komentar, subscribe, jeli? Tako je, predlog neki. Pratite njega na Instagramu. Predlog neki, pratite mene, pratite Stipketa. A takmičenje, pa najavili smo 12. juna je takmičenje gdje ćemo da napravimo show i spektakl. Možda ja dođem. Pa nije možda, nego dobro smo te platili tu, tako da... Evo. Šalim se, vidimo se sigurno sa Stipketom. Tako da gledajte nas i dalje, pratite nas Instagram, YouTube. Pravimo. Šalim se. Pravimo feštu ljudi, živi bili, gledamo se dalje.